Dobro večer i dobrodošli u novu epizodu podcasta Jao Mile. Pre nego što standardno najavimo gosta, zahvalimo se Admiral Beto na podršci. Imamo još, da vam skrenemo pažnju da zapratite YouTube kanal, u poslednje vreme to dobro radite, ali možete da pogurate malo to bolje i kvalitetnije. Ima nas i na Instagramu, Facebooku, TikToku, što smo još propustili, audio platforme. Ako ne želite da nas gledate, možete da nas slušate. Tamo smo isto na nekih 5-6 platformi već gde imate. Možete da potražite, da pogledate. Danas je, da kažemo, nedelja, jedna veoma zanimljiva nedelja na Zlatiboru. Tamo se održava NLB ABA Liga 2 turnir od ponedeljka do petka. Imamo prilike, gledamo jednu kvalitetnu košarku sa jednim, da kažemo, manje poznatim igračima i ekipama koji traže svoj put do uspeha. Tako da obratite pažnju na te momke, na te ekipe i bit će sigurno zanimljivih mečeva i već ih je i bilo. Sada bi da najavim jednog čoveka, mog gosta, divnog oca, a pre nego što kažem njegovo ime, pogledat ćemo i kako to izgleda i kako on proslavlja rođendan svoje ćerke. Sa nama je danas Aleksej Laki Nešović. Laki, dobro veče i dobrodošao u ovaj naš skromni studio. Dobro veče, mili, bolje vas našao. Nadam se da ti se ova najavica svidela. Zanimljivo je, smijeli smo se. Fantastično, kao i uvek, svaki put kad je gledamo opet me onako. Mnogo puta smo je podelili i među našim prijateljima, drugovima, poznanicima, tako da uvek nam beše koji mesec? Januar. 31. januar. Svakog januara nam doneseš neko novo ludilo. Tako je, tako da sad sa nestrpljenjem očekujemo i sledeći rođendan. Pa da, postavili smo ovako neke granice, tako da to moram da pomerim za ovaj 9. rođendan. Ne znam kako ću, ne znam šta ću, tako da otvoren sam za sve ideje, tako da šalji. Vidi, s obzirom kako je do sad bilo, ne sumnjam da će da pršiti. Ali nekako je smart tu od njene prve godine i spontano krenulo četvrti ili peti rođendan je bio posle vrtića, Baja tu nešto kitio bez veze, ima 3-4 videa, to je 3-4 rođendan smo slavili i nije tele ni u većim kolima, ni u drugim, ne, samo smart i to je to, onda se nabijem ovako u smart, ja ga uništim sa konfetama i ne znam čime i roki. Ko ne zna, u pitanju je kanal Not Ordinary Kid, tako je, zapratite dečka, imate svašta da vidite, mnogo lepih fotografija, videomaterijala i naravno ti rođendani su nešto posebno što ulepšavaju taj njegov profil. I život svakako. Kako si došao na ideju sad, ajde ovako, da pravi tvoj rođendan? Rekao si sasvim slučajno. Sasvim slučajno došao po nju iz vrtića, rođendan je bio, ja rekao, ajde malo neku konfetu, malo muzika, okitim nešto happy birthday i ono, njoj se to svidelo i bukvalno ja sam skoro zaboravio na sledeći da to napravim i ona kao, kaj će žurka? Rekao, koja je žurka? Pa ne, kao žurka u kolima, ono, ja rekao, ništa, kupuj konfete, kupuj krašava i to je to. I onda tako to nekako postalo tradicije i sad rokamo, svake godine tako. Mnogo konfeta se tu ispali, bar u ovom poslednjem rođendanu bilo je tu... Pa iskreno ti kažem, ja i sad imam konfete te po kolima. Kad uključim ono da mi klima radi, samo izleću. Ma nemo što se izbaci, nemo šta se do kolene, a bukvalno kupim 10-15 konfeti i udri. I to bukvalno budemo do kolenima, mali je smart, jebik. Tako da, dobro. Ali za sreću deteta. Sve. Sve. Svaka čast, divno. Šta je ono čime se ti sada baviš? Trenutno se bavim, ugrubo rečeno, fotografijom i videom. Nekako sam se brzo prešalto sa profesionalnog bavljanja košarke na to. Što jeste dobra stvar,
jel dosta, znaš, sam naših kolega, sportista se posle ono, 20 godina, 18 godina konstantno si u nekom drilu i sad treba pronaći šta će da radiš posle svega toga. I ja sam poslednja godina, možda dve godine u Pazaru koje sam igrao, od uvek sam je volao i dobru fotografiju i video, sve to stoji, kupio svoj prvi objektiv, prvo sam kupio objektiv da bi me natralo da što prekupim i telo, razumijem. Tu mi je moj drugar i prijatelj iz Novog Pazara, Džemal Dreković, koji me navukao na prirodu, na hiking, na fotografiju, i onda sam s njim malo ušao u tu fotografiju, on mi malo otvorio oči, tu sam tek odlepio. I posle toga moji kumovi Aleksandar i Tijena su me bukvalno ono, bacili u vatru čim sam prestao da igram. Nisu mi dali slobodnog vremena da razmislim o tome. Bukvalno ono, kupuj ovo i uzimaj ovo, ideš s nama da radiš, pošto oni drže marketinšku agenciju Badem, kako se zove, za vođenje društvenih mreža, social media, sve. I onda su me bacili, uveli u taj svet i bukvalno ja sam uz njih, eto tako kao rasto, edukovo se, mislim, nije to sad na ne znam kom nivou, ali s obzirom da sam počeo pre godinu dana, znam da može bolje, ali dobro je za sad, ovako, zadovoljan sam. A reci mi, šta je to što te privuklo kod te fotografije? Rekao si da ti je taj drugar iz, kako si rekao, iz Pazara. Iz Pazara. Tako je, da. Šta je to? Šta je on tebi to otkrio da je te toliko, da se toliko zaljubio u to? Ne znam kako ti kažem, meni je to nekako dinamično. Dinamičan mi je i posao i gledam da mi bude dinamičan, da se ne zatvaram u kancelariju. Ne mislim, siguran sam da ne bi mogao da budem onaj od 9 do 4 da radim u ofisu za kompom ili ne znam šta. Ono, takav sam po prirodi i ne mogu da budem zatvoren. Naravno, dolaze i periodi kad mora da budeš u kancelariji, da edituješ, da montiraš, sve to ok, ali gledam da što budem u akciji. To me nekako privuklo, volim tu estetiku, tu vrstu umetnosti i privlačila su me putovanja. I da to zabeležim, da to dokumentujem i da to možda prenesem, ili kao što bi rekli, odredim influence. Tako da, eto, to je to za sada. Sećaš ti te prve fotografije koje si napravio, kako to izgledalo? Pa, profesionalno rečeno, izgorela cela. Bela, van fokusa, ne znam, postoje ta tri elementa za početak koje moraš da savladaš u fotografiji i bitno je da to naučiš manuelno da radiš i samim ti ćeš i što pre da se digneš kao umetnik, kao fotograf i sve. I onda sam to rolo i to kad shvatiš, onda ti se jednostavno otvaraju i drugi vidici i samo je ostalo stvar do tebe, do edukacije, koliko želiš da napreduješ, koliko želiš da ideš dalje. Evo sad kad si to spomenuo, ajde pojasni nam šta su ta tri elementa, da obratimo mi pažnju. ISO, otvor blende i brzina prekidača, to je stokidača. Jesam pravo, jesam, dobro je, savladao sam. Znači, to su tri glavne elemente, evo, dragi gledovci, za početak savladajte ta tri elementa, bit će vam fotografija bolja i kvalitetnija, ali posle onda ide i editovanje, kompozicija, svašta. Filteri, jel postoji neka dobra fotografija danas bez tih editovanja i filtera? Postoji, te su i najbolje. To je neka priroda, pretpostavljam. Pa eto da kažeš, sirova, dobro. Ti si takvih napravio poprilično. Pa trudi se da u posljednje vreme pravim, a u početku sam roko i filtere i boje i sve živo, dok jebi ga, jednostavno ne napraviš neki svoj pravac koji ti se sviđa, koji tebi odgovara. Meni sad pričaju te mračan ti je video, te mračan ti je fotografija, ne znam, možda ja tako volim, možda ja ne vidim još to, ali eto, vremenom se sve menja, tako da možda i to budem promenio, ali za sad je tako. Oj, kako se zove, ti si... Ovako, ako se ja dobro sećam, dok si još dole u Pazaru bio, u Novom Pazaru, ti si koristio svaki moment da se popneš na kopje, tako. I odatle je to i krenule sve te slike i videomaterijal. Pa jeste, to je što se tiče, nekako sam tu u poslednje 3-4 godine u Pazaru se prešaltovao sa nekog letnjeg tipa na zimski tip osobe. I generalno sad više volim zimu, više volim bord, više volim planinu. Mislim, ja nikad nisam video niti bio uživo na planini zimi.
Ti znaš da mi zimi imamo 30. ujutru trening i 31. si već ono kao malo, to je 31. ujutru trening i 1. uveče si ti na treningu. Šta ti, gde ti možeš da odeš, nemaš ništa slobodno. I to je sve za mene bilo novina, ono, taj spoj sa prirodom prelepo i tu sam isto krenuo da fotkam, a da mi više volim zbog boja i zbog nekog vremena ovo sad, ovu jesen. Tako da mi je to idealno što se tiče fotografije i videa. Da, sad sam ja skoro bio gore na planini, sam pogledao sve, znaš, razne boje lišća, šta sve ima, i onda sam se oduševio. Te kombinacije, to je ludilo. Ali nisam još savladao taj ISO, blendu i šta si rekao treći? Savladat ćemo zajedno, ima kolega. Brzina okidača. Brzina okidača, bravo. Viš, a ja sam dobio sam fotoaparat pre, aj slagaću te, ali pre nekih 15 godina. To je, aj, ne razumem se toliko, ali onako važi za neki profi. Canon 90-ica, možda ti to nešto i znači. To je za mene tad bilo ono, kosmos. Ja nisam znao da uslikam ništa. Ja isto prvi put kad sam uz aparat, bio sam u fazonu, tebra, batalim ovo, ne znam šta da radim. Ono, iznerviram se odmah, ono, bacio sam pare, prodaću ga i onda polako, ajde malo YouTube, ajde malo pitaj ovog, pitaj onog i razumeš. I onda kad savladaš te tri stvari, to je, mislim, imaš ti opciju automatika, ali to je već ono. Vidi, ja sam ga nosio na letovanje, nosio sam ga, ali mene to nervira kad ja moram onu džuntu, ona velika i ona torbica, znaš, dok ti to upakuješ po onaj objektiv, da sam dobio isto od Burazera neki objektiv koji ono zoomira na 200 metara. Da. I onda ja to sve moram da nosim sa sobom, a krenuo sam negde da odmaram, rekao, ma daj. Nemo, to ili voliš ili ne voliš. Ja sam u prvih ono 8 meseci, godinu dana i dan danas kad idem ono sa Zoe da vozim skate, da prošetam, ponesem ono dva objektiva, dron i aparat. Šta će ti, druže, ono? Ne, hoću da probam, da zabeležim, odem u skate park i ona vozi, ja 3 sata fotkam i snimam, razumiješ? Mislim, i meni odgovara malo i da vežbam i sve to, a i da imam dokumentovano sve to. A ti moraš to negdje i da skladištiš? Pa u skladištima imamo terabajta, tako da dobri smo. Na par hiljada, pretpostavljamo. Imamo, dobre. Kako si savladao taj dron? To mi je isto zanimljivo, vidim da ga koristiš, da radiš. Negde sam čuo za neke malo ozbiljnije, tu moraš neka polaganja, neke dozvole. Pa super sam savladao dron, s obzirom da sam 3 skršio, odlično sam savladao. Da. Pa moraš, je, ne može kako. Ti kao da ga voziš, to ti ono kao kad voziš motor, mislim, deliš se na one koji su pali i koji će da padnu. Ja sam se isto smeo s tome dok nisam pao. Tako isto je na dronđi, znači moraš da kršiš, razumeš. Šta je bilo pitanje? Kako si ga savladao i dozvole? Kako sam ga savladao? Dobro, savladao si ga tako što si ga kršio. Tako što izađeš i rokaš, učiš, brate, i ne znam, ono, sve više i više te privlače neki kadrovi i tako rokaš. Samo što se tiče tih dozvola, to je, mislim, mi nismo još po pitanju toga kao Evropska unija striktni i rigorozni, ali kod nas prvo, znači, da kupiš drona, moraš da ga da ga registruješ, da ga osiguraš, da imaš položeno za pilota za dron. Sve to kad završiš, moraš da podneseš zahtev za dozvolu i za lokaciju. I onda ti to, kako se zove, čekaš 7 do 10 radnih dana, eto, nikad nisam radio, ono što sam pratio po forumima, tako funkcioniš. Sad ti da bi digao, u centru grada ne možeš nigde da digneš, to je, na primjer, neka crvena zona gde ti ne možeš nigde da digneš, to u suštini sve što je blizu, vojska, policija, škola, obdaništa, ništa tu nema, znači i iznad ljudi, to se ne dozvolja, sem ako nije neka ozbiljna produkcija da to može da se dozvoli, da je snimanje nekog filma ili serije ili tako, onda se to dozvoljava, ali znaju i tada da kiksu. Tako da, kao što bi rekli, uštekam se i dižem ga na divljaka. I to je to. I gledam što dalje od ljudi, da budem što bezbedniji, što oni da budu bezbedniji, to je to. Pa da, to viš, primetio sam i sad hoćete pitam kako onda, ako sve to treba, kako svi ovi snimaju, čoveče, to nemoguće. Pa većina snima kao ja. Većina snima kao ja. I onda, verovatno će me posle ovoga pozvati na jedan informativni razgovor. Da, ti praviš prelepe kadrove, nije to. Pa mislim, ima tu i... Da, ti danas u suštini kad malo bolje pogledaš s tim čudom, možeš ono, uđeš svugde. Pa ja sam ga kupio za potrebe te prirode, razumeš, da to zabeležim, da kad imam na hiking, na kamping, to mjesto, i onda sam ga
jednostavno i posle ti zahteva da imaš neke videe i to obogaćuje i materijal i sve i onda moraš da ga ubaciš i to, na primjer sad isto Beograd na vodi. A naravno moram da imam dozvolu od njih, imam dozvolu i letim samo iznad tog područja Beograda na vodu i to mi mnogo pomaže i meni u samoj montaži i u samom materijalu da posle dostavim. Bogatiji mi je, razumeš. Znači ti bukvalno sad moraš od njih, pošto su oni ovde, ajde kažemo, privatna kompanija, je li oni ti daju dozvolu da možeš da snimaš? Oni mi daju njihovu dozvolu da mogu njih da snimam. Znači sa njihove privatnog vlasništva, sa njihove zemlje mogu da dižem dron. A inače kad nisam imao to, ja pređem preko puta na Novi Beograd i uradim to isto jebik. A faktički, da. Koliko je domet, bre? Koliko su domet? To mi nikada... Pa, zavisi, imaš tri klase, imaš prva, druga, treća, mini, jedan, dva, tri, oni spadaju tu prvu klasu, oni imaju manji domet, manje su stabilni na vetru, druga klasa, pa, ajde da kažemo, visina 500 metara, daljina papirološki do 7-8 km, ali to, ako si u gradu, teško. Zbog ometanja Wi-Fi-a i gluposti. Ali kad su u prirodi, možeš da ga šibaš daleko. Wow. I čekaj, šta ako bućne negde tamo posle 3-4 km? Ima neki ovaj lokator, nešto? Meni je bućno tako na Koponiku. Snimao sam neku zemlju lokaciju. Bio je januar, februar. Sneg, planina do kolena. Išao sam, pravio sam neki snimak unazad, idem, naravno Mini 2 nije imao senzore, još ja naravno nisam ogledao teren i naravno jelku. I ništa, šta ću, navigacija na telefonu, pokaže mi lokacija gde je dron i do kolena sneg, jedno, tražio sam ga jedno sat vremena, umro sam i jedva sam ga našao. Sreće, ništa se nije polomio. A čekaj, ostao gore na drvetu? Ne, pao mi dole. Pa, dole. Nije velika jelka bila, tako da, to je visoka. I onda mi je pala dole, sreća, ništa nije bilo dronu, ništa, nastoji dalje, digo leto i to je to. Jedan sam skršio, drugo, to je R2, on je pukla i baterija i kamera, sve. Koliko brzo to bre piče? Pa ozbiljno brzo. Ne znam, nisam nešto merio, mislim pokazuju ti konstantno, razumeš, na ekranu, ali nisam gledao to. Nisi obraćao pažnje na to. Nisam, ali tipa možda ide nekih 20-30 na sat. Može, brže, dosta brže. Mnogo, mnogo brže. Gde smo mi sad, negde sam skoro bio i samo vidiš gore iznad tebe. Šta oni preleti, mislim, ako ne gledaš gore, ti ne primetiš, ne čuje se. Pa se zavisi koliko visoko digneš, razumeš. Kakve su ti potrebe, da, mislim imaš sad ove dronove FPV male koje imaju ozbiljne komade, bukvalno može da ti ga protera tu ispod mikrofona, razumeš, i da te našteti, ima naočare i bukvalno to su ozbiljni piloti, ozbiljna priča, nego ovo što ti ono cinema ideš malo snimaš gore dole levo desno i to je to. Koliko ti daleko te ozbiljne priče? Pa ne znam, za sad ni to onako zvuči daleko mi je skroz, razumeš. Za sad sam zadovoljan novim, ali se više i više privlači me, kako se zove, ti malo brzi i ekstremni dronovi. Zbog snimaka, zbog svega, razumeš, kad pogledaš na Instagramu, to nakon mnogo lepše i dinamičnije izgleda, nego kad ti ga pustiš pa lagani, onaj video, pa krug, pa gore, dole, sve zavisi. Vidjet ćemo, nema pojma, apetiti rastu, tako da verujem da će u jednom trenutku i na to da se prešlo. Pa dobro, i tehnologija napreduje iz dana u dan, tako da je to ono... Znaš samo koliko su dronovi opasni, šta mogu sve da urade, tako da rastu. Dronovi ti ih koristiš samo za lupam, koristiš ih i za ovaj YouTube materijal ili samo ove društvene mreže? Pa većinom za društvene mreže, da. Većina za društvene mreže. Mislim, nemam YouTube kanal. Za potrebe klijenata ili... Za potrebe klijenata, da, sve, svaki put. U zavisnosti što oni traže. Jasno. I to je isto neka opcija koja se ono dodatno i naplaćuje i tebe dodatno košta što da izađeš, da digneš, s obzirom da opet dižeš na rizik. Tako da... A se i desilo nekada neko, imaš neki problem prijave neke i to da moraš da bežiš? Pa ne za sada. Za sada ne, nema. Ne, bak suziraj mi, svaki ga budem digao. Nije, dobar sam, verovatno sam dobar u ovaj, kako se zove, skrivanju, tako da za sad nemam ništa. Kamuflaž. Ma kaki. Da me neko juri, ostavi bi ga i beži. To je to. Uozmi, brate. Return to home i čao. Uozmi, brate, neka, zadrži za sve. Ne, mislim da su ozbiljne kazne, što sam čitao, to su ono 1000 evra, oduzimanje drona, ono, krivični postupak, baš su ozbiljne priče.
Tako da se ne bi igra. Sve kao, hoću da idem da polažem i magarac, nikako da odem da uradim to. A gde se to polaže? Kod koga? Kako? Što, to ima ovde neka škola ili moraš preko? Ne, imaš ovde da li u ministarstvo vazduhoplovstva, ne mogu ja da se setim tačno, znači podnosiš zahtev, dobiješ ono, pitanja, učiš i to polažeš, ne znam da li se online polaže ili moraš da ideš tamo. Pa zanimljivo. Pa nije, ono, realno, odi kao za kola, razumeš, odeš, naučiš, polažeš što praksu, što, ovaj, kako se zove, teoriju i polažeš normalno. A sad, posle toga, pretpostavljam da ti važi za sve modele, i te brze, i male, i spore, pa, ili... Pa ne, baš za sve modele, to svaka, ja mislim da se to klasifikuje po gramaži, razumeš, tebi za 250 grama mini ne trebaju te neke dozvole, tako kažu, od atleka gore trebaju. I svaki stepen više ti treba neka jača, zbiljnija dozvola. Sad imaš dronove koji vrede po 34.000 evra, razumeš, što one poljoprivredne, tek ti za to treba ozbiljna priča. Šta pre poljoprivredne? Pa zaprašuju se poljoprivrednim dronovima, znači natovariti 20-30 litara ovaj, za zaprašivanje i roke. Ogromni dronovi, ko ovaj 100. Dobro, ostaćemo na ovim video i fotografija, nećemo u te poljoprivredne da ulazimo. Imaš neku, ajde kažemo, omiljenu sliku koju si napravio do sada u ovoj tvojoj postkošarkaškoj karijeri? Joj, čoveče, može da imam, ne znam. Da, onda kažeš, wow, ovo sam baš car sam. Ne znam, možda je ovo jednom prilikom sam ovaj, sa ovim, sa mojom firmom, da kažem, Bade Media, za koju radim, smo radili Serbia Open turnir u Beogradu na teniskim terenima Novak. I onda sam fotografisao, naravno snimao, i mislim da sam Novak u tom trenutku uhvatio da je bila neka spontana fotografija na terenu, to sam malo izeditovao i možda mi se ta sviđa kao, eto, kao trenutak koji si čekao, razumeš, 3-4 dana, 5, i onda si 6. ga uhvati u tom trenutku, ispalo je perfektno i meni se to, eto, kao mnogo svidalo. Pošto me i to privlače u fotografiju, ono, taj trenutak da zabeleži moment, emociju, to je ono što me, da kažeš, pali. Eto, može ta fotografija. Jako. Ja sam, sveća se, u Budimpešti, imam i dan danas tu negde sliku. Na nekom trgu, ponao sam tu džuntu sasvim i pazio, kad sam stavio, ja nisam provalio da sam stavio taj veliki ovaj objektiv i teo sam neko dete da slikam tu ispred, ima neku ono tršavu kosicu, znaš, ono lepo kao onaj afro fazon. Ja otvaram, ono, ne vidi se ništa, gledam gde se izgubio, kakve, i onda dok sam promenio držanje, ali to mi je jedna onako lepih slika koju sam napravio i kao, s tim se ponosim, kao to mi je. Izbaci na stranicu. To mi je dobra slika, ali ne, stvarno sam nekako, i lepo je, i dete lepo izgledalo, ali ta kosica kako je to sve, ovaj, stvarno sam... Za pohvalu, što bi se rekla, sam sebe hvalim. Ovaj, Highlander, ekspedicija. Kako si došao na tu, ajde kažemo, ludu ideju? Pa s obzirom da sam ovaj popaljen ovaj na hiking i na prirodu, drugarica moja isto koju sam upoznao igrom slučaja ovaj na jednom od kampovanja hikinga, Kristina. Zvala me, ona je jedan od organizatora Highlandera Srbija, koji se održava na Staroj planini, i ona me zvala kao da li hoćeš da ideš, da mi da kao tu kartu, ja da eto kao dostavljam njoj neki fotomaterijal, ali ovako, ono, više zbog mene, pošto znam koliko volim to. A ja sam hteo ovako da idem, rekao, taman sam prošle godine hteo da idem i super mi palo. I ništa, ima ovaj, kako se zove, 24, 55 ili 50 i 100 km. U zavisnosti koliko hoćeš, jedan, tri dana ili pet dana. I svi kreću istog dana, s istim putanjama, do duše dobijaš ti ovaj mapu kuda da se krećeš, kuda možeš da se krećeš, gde su ti ovaj, kako se zove, gde su ti kontrolne tačke, tu dobijaš hranu za dva dana, kampuješ, sve zavisi. Ono, ti praviš sam plan, kad hoćeš, koliko hoćeš da pređeš, niko te ne tera, i to je to, jačanje nekog, neke psihe, nekog uma, fizičkog stanja, mislim, fantastično iskustvo, ko voli to, ono, topla preporuka. I ništa, mi smo ove godine ovaj, otišli, spremili se,
kiša dva dana, lije, nestaje. Ja šta, ono, došli tamo, spremili se to brdo ljudi, vidim ja svi oni nabrijani, rokanje jako ide, ako na čemu ste drugari, vrate, dajte malo pa da idemo zajedno. I ništa, bio sam tu sa Zokijem, mojim drugarom, on i ja u paru, spremili opremu, naravno sve nošiš sa sobom, šator, reće. Šta je, reće. Obavezno da mi ispričaš, šta je to od opreme što ti nosiš sa sobom? Zamensku garderobu, donji veš, nešto higijene, neki nož, čisto da se nađe, biljuška kašika nož, vreću za spavanje, podlogu za spavanje, šator i ostalo je sve, naravno, aparat, dron, to nigde bez toga i to je to za sada. Ono, rezervne čarape, to, normalno, u zavisnosti kakav ti je teren, biraš obuću i to je to. Na to overiše, to je to. Ja sam bukvalno imao jedno, pa gleda, tu gledaš naravno da budeš što lakše, da ne tovariš sebi, jel posle nekog kilometra počinju da te kidaju leđa, da te kidaju ramena, to su užasni bolovi. I mi nismo natovarili se, ja mislim da sam imao 17-18 kilo, onako početnički loše, to upakovano skroz, kao puno aparat dva dana nisam izvadio od kiše, razumeš, sreće nisam puno dron. Mislim, meni onaj jedan objektiv ima kilo, još jedan objektiv 800 grama i ovaj telo, to ti je već ono 4 kile, katastrofa. I mi je ona kiša, ništa, šta ti, ako misliš da imaš neke nepropusne pantalone, nepropusnu jaknu, sve to stoji, ma kaki, druže, posle 500 metara, samo lije. Nije imao tu bar par snimaka, ono, plako sam. I što je najgore, spusti se magla, ništa ne vidiš, ti kao pratiš onu kartu, duva vetar, znači to je katastrofa. Mi smo dva puta smo zalutali, smo napravili jedan krug od 10-15 km, što je normalno da kažeš za ove manje iskusne koji prate ove karte. I krenuli i bukvalno smo, ne znam što ti kažem, znači ta agonija, taj stres, pada kiša, ne vidiš ništa, još ja se očiva, gledaj dole, prati onom markaciju, tu šiba vetar, lije, ne mogu šta ti, ja bi posle nekog kilometra počinju da mi trnu ramena, da me bole leđa, da ja više ne znam kako da se namislim, ne mogu, a nemaš ni ideja da se sakriješ, šta se sakrijem, ono, nema, to je to, gilje i dalje, kao idemo prženje, ništa, mi završimo tu etapu 20 i nešto kilometara. To je za jedan dan? Za jedan dan. I mi kao, ništa, to je to, uzmite tu hranu, kao tu razapnite šator. Da razvatne šator, pa kao tu odmah iza, ono, magla, ne vidiš ništa, vidljivost 10 metara. I ja bio u fazonu svojim drugom, šta da radim, brate, sad ono, mokar, dok otvorim šator, i šator će biti mokar. Rekao, koliko ima do te druge tačke? Pa kao 18-16 km. Rekao, vidimo se sutra tamo, mi je do planinskog doma, ne znam kako smo došli, znači ja mogu ti opišem, to su potoci, znači mokri skroz, katastrofa, sreće, u planinskom domu ima sušilica, ludilo, i tu se onako stacionirali, jedan dan odmorili i posle smo ovo nastavili dalje, tako da smo taj Highlander završili za 3,5 dana, odradili smo te neke etape. Mislim, nije to poenta je da uživaš, da se družiš i to, ali jednostavno vremenske neprilike su nas malo naterale, pogurale da to sabijemo u 3,5-4 dana. I onda smo peti dan kurlirali tamo na posljednjoj tački i to je to. Mapiranja, mape, obično ono što sam malo ja saznao, to treba da znaš i da čitaš to. Nije ono tako i jednostavno kao te... Pa ne znam, ja još nisam došao do tog stadiona, znam da propratim markacije, da vidim tu mapu, nikad se nisam do duše toliko izgubio da budem u nekoj opasnosti, ali ne treba ići sam nikad, to je ono najbitnije kako vidiš, da uvek vidiš sa nekom ekipom ili posebno sa nekim više iskusnim od tebe, koji će te uputi i onda si kažeš miran, jebi ga, učiš ono, svaka avantura ti je nešto novo što naučiš, što doživiš. Ček, ti se prijavio, šta si rekao, za 50 km ili za stotku? To. Sto. Ona je mene prijavila za 100. Nije meni pitala, ma možeš ti, kaže, možeš ti to. Ona mene kad je videla taj prvi dan u planinskom domu, ona je bila u fazonu, prvo na šta ličim, jer smo mi skroz mokli, iscrpljeni, iskrivljeni odavde, idemo, ne više ne znam kako da namestim onaj ranac. Šta je fora što se meni, onaj ranac u svu kabanicu i opremu što sam imao za ranac, natopio vodom. I onda vreća, to nije 17, to je 27 kila, brate. Ja sam onda tek provalio zašto mene ramena bole, znači je užas. Ali dobro, prošao sam bi žuljeva, što je dobro. I onda kad me je videla, ono, fazonu... Te zovemo hitno. Ma kak, bled,
psujem, jebem, jebote, i što me pozva i gde sam došao, ali neverovatno, no samo malo odmoriš i bukvalno te lupa adrenalin, to je ili voliš ili ne voliš, znači nema između pa mogu pa ne mogu, znači ako voliš to te vuče, da ideš dalje, da ideš opet, mene razumeš, odmah posle toga sam bio u fazonu super, idemo na Durmitor. Sreća, nisam mogao vremenski da odem na Durmitor, da odem i tamo sa njima na Highlander, pošto ima, ne znam, ko 20 i nešto zemalja, ima u Americi, evo te Highlander. I onda onaj vidit ću sledeće godine, ako Bog da, pa može taj Durmitor da odredim. A reci mi, koliko lokacija ovde rade u Srbiji? Pa mislim, samo Stara planina. Samo Stara planina? Da, samo Stara planina. Vidi, treba naprati rutu od 100 km. Pa, Stara planina je prelepa, ogromna, ne mogu da ti opišem. Ja sam posle toga išao sa Radovanom Kovačom, s kojim sarađujem što se tiče nekog snimanja za njegovu emisiju, i onda me on, nema gde me nije vodio, ali eto, na primjeru prilika, zove me posle mes dana, e, kao, super, idemo ono, ali ćeš me ubiti kad te budem rekao da idemo. Ja rekao da idemo, kaže, na Staru planinu, rekao, ne idem na Staru planinu, nema šanse. Ali, kaže, bit će lepo vreme, bit će to po ono. I ništa, naravno, ja znam, odemo i ono, dva, tri neverovatna dana, pošto su ono, dobro vreme, vidiš sve, razumiješ, ono, Sofiju vidiš, brate, sa Stare planine. I baš mi je onako mnogo prijela i top sli, isto preporuka za svako ko voli ili malo hiking i tu priču da gađe Staru planinu. A čekaj, to kad ste se izgubili, je bilo malo ono, kapiram, nervoze je bilo, ali ma, ajde, Zoki, frka. Znači, on ima i navigaciju na satu i to sve full ovo, ono, ja sve njemu verujem, mi smo došli do te treće kontrolne tačke i treba da se vratimo i da idemo dole ka tom nekom selu, ali mi pratimo neku markaciju koja ide desno, znači to je otvoreno u našu ono livada kao Windows XP, ono, ne mogu da ti opišem, milina. I naravno, dan je počeo sunčano, nema oblaka, ništa, ništa. Posle te treće kontrolne tačke, kunim ti se, druže, ovde su mi ovako pucali gromovi, sve crno. Psovao sam ga, nema što mu nisam rekao. I naravno, mi ajde, uzbrdo roka i to vreme. I on gleda, gledam ja kartu, gledam, ne, ništa, nikakve logike nema. A mi pratimo neku markaciju, dva debila, razumiješ. I ništa, napravimo ceo neki krug i tako da tu treću tačku zaobiđemo i odemo odmah na četvrtu, kod jezera. I tu prespavamo, jedini, došli neki Hrvati, neka trojica. Mi smo završili treći, on drugi, ja treći, ili on treći, ja četvrti, kako god, zajedno smo završili u cilju, koji uopšte nije trka, nije poenta toga, ali eto, kažem ti koliko nas je to vreme i to što smo pogrešili rutu nateralo da završimo to ranije. Čekaj, da su bili malo bolji ti uslovi, vi bi zaboli taj šatorčić negde tamo, pa bi prespavali ono kulturno sve. Na svaku tačku, bukvalno, jer je to neverovatna priroda. I druženje je lepo, zezanje, razumeš, to je brdo ljudi, što preko, kad se razapne preko 30-40 šatora, ozbiljna organizacija Highlander, ozbiljna. Ali vreme vas nije posložilo, pa nikako, je... I to što kažu da je bilo jedno od gorih vremenskih neprilika u Highlanderu koje pamte. E, rekao, super, taman. Vidi, pratili smo pomoću ovih društvenih mreža, Instagrama pre svega, tako da smo videli... Dočarao si nam to malo kako je izgledalo. Da, imam tu patnju, jedan video kako kukam. Skroz mokar, dobro. Svaka čast, ja se ne verujem da bi si ikad odlučio za tako nešto. Pa znaš kako, moraš da doživiš. Ja sam, kažeš, kiša tri dana, ja bih rekao neću da idem na kišu. Da sam znao da će biti tako vreme, možda bih ja odustao. Ali sam doživio, vidio sam da to nije ništa strašno. Ja mi ga, sastavni deo tog hajkinga, imaš samo, nemaš, kao što kažu, nemaš loše vreme, imaš lošu opremu samo, dobro je lošu opremu. Pa vidiš, ali tebi je okej oprema, ti si, što meni si rekla, oprema solidna, konfekcijski ali, broj, ti ćeš da nađeš. Ali da, ti nećeš. Tako da, sašićemo, u Pazaru, sašićemo. Daj, vodi me dole, čoče, ovih iz Pazara, ko gleda, ako imate neke ove Texas jeans i to ko šije za nas. Texas gore, Texas sve šiju, sve može i da sašiju i da nabave, nema ono što ne mogu. Znači, vodiš me u Pazar da se obuču. Tako je, da se obučeš i da se najdeš. Pa, i da se podružiš sa dobrim ljudima. A to vidiš, znači sve imamo u Pazaru, samo treba da odemo. Samo treba da odemo. I tu nam je Koponik, naravno, blizu. A viš kako je sad to, ajde kažemo, nisam imao vremena, ali ne, kažem, i sramota da na Kopu nisam nikad bio.
pa jedna od naših najlepših planina, šta ti kažem. Jeste sad malo... Je, ajde ovo, kroz ove pripreme sve su nas vukli na Zlatibor, znaš, i onda kao na kopu nikad ne predstavu kako to izgleda. Zlatibor odamo nije ono što je bio, mislim da je izgubio te čari planine, što ono planina zapravo jeste. Možda nekome jeste. Predstavlja zadovoljstvo da ode na planinu i da bude okruženo ovaj zidinama, za mene ne, ne verujem i za tebe, razumiješ da je većinu ljudi. Tako da Koponik još malo, ovaj, kako se zove, se odupire tim ovaj, trendovima, ne znam kako da ih nazovem, ali za sad je ok. Mislim, jedini naš skijaški centar tolike veličine kapaciteta. Iako sad prilično je prepunjen, kako da ti kažem, jer nemamo te kapacitete što staza, što žica, razumeš. Ali prelepo je, ne znam kako ti kažem, znači ja sam bukvalno svako slobodno vreme u Pazaru, pošto sam teo da naučim bord. Drugar jedan, imali smo tu anegdota, da kažem, ono, u fazonu, pošto nikad nisam imao, nikad nismo imali slobodno zime. I nešto ja bez kluba, to oko nove godine, decembar, januar, dogovorim se sa njim, on GSS-ovac, Nikola Kozlović, vodi me na Staru planinu, na Staru planinu 5 dana, meni devojka u 8. mesecu, rekao super, to imaš mesec dana fore, tamanje odem, spremim se, popaljen kao malo dete, uzeo opremu, skijem, slikam se u opremi, stavljam kacigu, dasku, sve ja to isprobam po kući, znaš, ako malo dete, ništa, spakujem se ja, dolazi on po mene, treba da dođe u 5 ujutru, ja u 12 legnem, 11-12 legnemo, kofer, oprema, sve spremno, i meni Danka moja kao u fazonu, ju, kao nešto me boli. Kao, šta te boli? Ma ja to čekam 26-27 godina, druže, da idem na planinu, nemoj sada da te boli. Ja, nije ništa, rekao, dobro, ništa, u 3 sata, ona meni, pakuj se, idemo. Rekao, šta idemo, imaš još mjesec dana, nemoj da me zezaš sad. Ništa, to je to. I tako da sam ostao, ovaj, kako se zove tada, bez borda i bez učenja, bez planine, ali eto, slikom prilike, koliko je, posljednja 3 godine u Pazaru, svaki slobodni termin sam koristio da odem na planinu, da li da vozim bord, da li da ne vozim, to nama manje više nije dozvoljeno, ali ajde, ja sam u tim godinama da više, ono, ne moram nikome da polažem račune, niti da se pravda ne razumeš, niti sam to krio da idem i kad idem i onda sam se zaljubio i u tu dasku i u taj sneg, bord i to je to. Kako si savladao dasku? Pa, poprilično dobro. Malo sam uzimao ove, kako zove, časove od mog druga Makse, koji je dobro poznat gore na Koponiku, princ malog Karamana, tako da ovaj, to je njegova staza i mnogo me je naučio, mnogo sam zavoleo, mnogo mi je otvorio vidike i van staze i na stazi i oprema i to je isto jedna nauka samo po sebi za sebe. Sve zavisi koliko voliš, koliko želiš da padaš, da se lomiš, naučit ćeš. Kapiram da ovaj bolnije nego na skijama. Dosta bolnije. Skijaš, znaš skijaš? Pa ne skijam, nešto mi je to bilo, uvek sam se plašio ti skije, jel, okej, okay, ja imam, meni sada, jesu noge vezane, jel, na skije, ono, odleti mi jedna skija ili nešto, onda opterećenje prebacim na ovu nogu i nešto su mi dugačke i nemam pojma. Ovo mi nekako bilo, kako mogu da se izrazim, moj fazon, nemam pojma. Više me je privlačilo. Kako se zove, evo ja na prošlo zimu nabavio sam pancerice. A Isus, pošto je bilo, kako? Odakle? Preko vez. Našli smo ovaj u Sloveniji, znaš, ostalo od JNA. Dobro. Kako se zove, našli sam pancerice i evo sad ćemo da vidimo, čekamo zimu da vidim kako će to da izgleda, kako će da izgleda ta lomljava. Idemo porodično. Ali ovaj, već smo rezervisali, idemo... Idete. Kako se je, Bansko? Dole. Bansko, da. Bugarska, jel? Idemo malo... A vidio sam da ima ovaj spa centar, rekao sam, ako ne savladam do tada... Ovaj, znači, Đakuzi ćeš da savladaš jako. Nećete me naći, da. Ovaj, pa me zanima to, ali vidjet ću. Kažem, nisam nikad stao na skije, pancerice sam našao što je najveći problem bio, tako da ćemo da vidimo... Skije će da ti bude isto poprilično. S obzirom da si visok, morat ćeš dugačku skiju da nađeš. Pa to, ali i bord mi ne, ovaj, kako se raspitivao, bord je tek druga priča. Nekako mi tu izgledalo ono, ovaj, bezbolnije kad padneš sa borda, znaš. Bar ja to tako doživljam i onda kad smo rekli prijatelju... Znaš kako, ne znam, nikad nisam padao sa skija, tako da ne znam kako boli sa skija, ali sa borda. Do duše imaš one sad biciklističke sa štitnicima za prdaru, za kuk, za napred i to. I onda ja to kad sam provalio posle par meseci bio sam, ono, mnogo lakše. Čak sam i nosio štitnike za lakti iz globoje za svaki slučaj iz predostrožnosti. Jel si više nego za basket dok si igra? Mak više, kak
ne pitam. I onda mi je mnogo bolje bilo ovaj, kako zove, da se ja dobro opremim, razumiješ, i ako padam, ne do Bog da se povredim nešto, da iščešim ovo ono, kako je to posle da se opravdam, razumiješ. Niti sam ja jurco, niti vozio ekstremno, nego samo me je privlačio taj deo spoja s prirodom, spoja s negom, notvrenu, da nauči to da vozim, i onda sam lagano. Svake nedelje po dnevnu, poludnevnu, idi na trening, posle utakmice piči gore i ono, savladao, dobro. Pa, bravo, tebi svaka čast, sad ja stojim na meni da vidim da li ću ovaj da savladam. Idemo zajedno, samo da nađeš dobrog instruktora i da budeš uporan i to je to. Ne znam kako su ti kolena i leđa, to je okej. Okay. Pa vidi, tu su. Tu su. Tu su. Slušaj, da. Dobro. Ne škripi. Dobro. Ne škripi, ne žuliš. Ništa, da odriš jedan dobar tonus pre nego što odeš na planinu, da jedno mesec dana budeš u treningu, čisto da budeš ne u formi, ali eto, da možeš sve da podneseš to i miran si. Što rekao je fizija, jedan verovatno da znaš, da ne imenamo sad ove, prepoznaće ove neko, kaže, ja se najviše radujem kad padne sneg. Da, oni samo trljaju ruke. E, kaže, ovi iz kancelarije tad izlaze, znaš, nespremni staju na skije i onda dolaze svi polomljene ovde. E, onda ja imam pune ruke posle. To zima kad im dođe, u to sekundu i crossfitere. Crossfitere isto obožavaju. Pa šta, realno. Ti, ako sediš celu godinu za kompom, za negde u kancelariji, kao idemo sad na skijanja, pripremio se, nisi? Ma naprže se, popale se, posebno što odu tako s kancelarije, pa gore sve oko nove godine, pa džoka i pi na stazi, pi uveče na odrnu stazu, stvarno ima ekstremnih likova i prisutao sam ovaj, nemilim scenama koje nisu ni malo ono za katastrofu. Jel on je, bi ga ono misli, zna da vozi, ok, ali ono, ne možeš ti da predvidiš nikoga sa staze toliko, razumiješ? Pogotovo tu mnogo ljudi, ja mislim poprilična je brzina, nije to ono kao u autu si pa će malo te zaštiti. Možeš mnogo dobro i brzo da ga zaštiš, u zavisnosti koliki si poznavalac i koliko te to sve pali. Pa ja ću tako tamo, da ja ću kako se zove na... Ti da ćeš baby stazu tamo sa strane. Tako je, sa decom da vidim šta... od njih nešto primjer, da divča, naučim. Divča ti je blizu, divče bar. Imaš divče bar, divče ski rezon. Imam on tamo sve, ali tamo ja morat čekam sneg do februara. Ali dobro, ti si tamo često. Pa jesam, da, to je sada moja planina i ovaj, lepo je. Bio si ti tamo? Ovaj... Nisam vozio, išao sam, radio sam i vidim, malo idem gore, ali ovaj, ove godine ću baš, tako da možemo zajedno. Ostalo je, ovaj, smo, to je to. Ostalo je onako, što kažemo, još netaknuto, ali počeli su lepo da dižu Vida i gore. Vida se poprilično. Popularno prizemlje, sprat i potkrovlje, a u potkrovlju 6 sprata. 6, pa kao tako je? Tamo. Pa tako je, projekat što radimo. To je ovaj, sve dozvoljeno, tu smo. Ove, jesi ti adrenalinski zavisnik? Pa... E, možeš tu da se, što bi se reklo, klasificiraš? Pa tu sam blizu. Nisam još to ovaj, za neko ekstremno samo iskakanje iz aviona i letenje, ne znam, sa onim modelima, ali tu sam. Volim da savladam nešto, da doživim što mislim da ne smem. I što je za mene ono kao misaona imenica. Pa, jedan od tih je bio i poslednji skok sa ovog mosta, gde ste već bili. Da, ovaj lud je Radovan s njim i spavanje na litici, penjanje, spuštanje vertikale 90 stepeni, prvi put držiš onaj kanap, spuštaš se niz vertikalu, neki prirodni akvapark u Crnoj Gori, smo bili u baru, snimali neku emisiju i ono, voda šiba, ti spuštaš, kaže on, što si se stego, kako da ne stignem, držim onaj, ne znam, sad ima to, kako se zove taj zahvat, razumiš, i spuštam 20 metara vertikala, 90 stepeni, šiba dozgo voda, ja ne znam, nemam pojma, i sad on mene, imam jednog kontrolna tačka pozadi i gore, i oni mi kao diktiraju, razumiš, ako ja slučajno ispustim, on me zaustavlja. I tu sam isto psuo, znači odrao ruke, ne znam, kaže, pa nemoj toliko jako da stežem, pa kako da ako ne stegnem, druže, ako sirovina stežem, pustit ću ono. I bila ta jedna emisija, snimali u Priboju, mislim da smo bili spavanje na litici, to momci rade iz Extreme Srbije. Šta znači spavanje na litici? Vertikala 90 stepeni stena, dođeš kroz šumu, momci su alpinisti, ozbiljna priča, spustili su dole dva ležaja, osigurano gore za stene, ti si osiguran sa dva osigurača, dva kanapa i spuštaš se dole 20 metara, krevet, tu spavaš. Piš, tako da to je kao in, to je kao... Pa ne znam koliko je in, ali je poprilično ekstremno, razumeš. I ti ne treba ti u životu, ja nisam spavao tu.
trebao sam da spavam, ali smo išli dva snimatelja i s obzirom da ovo je jedan nije snimatelj. Nije bilo mjesta u krevetu. No, ja sam se spremao za to 7 dana, on meni kad je pokazao, mislim, zanitarac sam, ne volim visinu, ja sam odostao na 19. spratu, sve to okej, ali ne volim visinu i priprema i se psihički i sve to i ništa, ja poslednji dan snimamo taj rafting i ja sam već krenuo ozbiljno da ulazim u glavu, jer ja treba da se spustim opet ta vertikala 20 metara, mrak, mrakčina, ne vidim ništa i onda da spavam na tome da dočekam ovaj, kako se zove, svitanje. Mi smo otišli u 12, pola 1 smo došli tu. I onda je bilo u fazonu da nisu mogla ovaj, dva snimatelja i on, zbog sigurnosti, a trebali smo da idemo. I onda je bilo između mene i ovog jednog druga, ali s obzirom da je on isto hteo kao ja, a mnogo je više sa Radovanom od mene, i onda nije bilo priče, rekao sam ideš ti, to je to, ja ću gore da ostane da proplačem, ali taman se si spremio, stiso zube, bulju, sve, rekao idemo, to je to, jako. I ništa. Ali sam dobio to skakanje s mosta koje je isto... No, ovaj, za mene je ekstremni vid zadovoljstva. Kakav još će? Uf, ne znam šta bih ti rekao, ono, prvih sad, dva, neću, katastrofa, nakaniš se, zavežu te, ono, kad krenu da te vezuju sa ovim kanapima, opa, već ti to nije sve jedno. Ok, prebrodim i to, pređem preko mosta i sad ovako gledam njih, gledam ovako most, čučim, držim se, i ja rekao, brate, tu već kreću da mi se dozimaju noge. Na redi čučim, gledam dole, brate, jezero, most, ima je bilo jedno 20-30 metara. I šta, kao samo skočim i kao to je to, odgurnem se, to je to. I bukvalno sam tu čekao 30 sekundi i već sam bio na pragu da se vrati. Da, to je to. Rekao, siso jedna, znači ili skoči ili jedi govne i vrati se nazad. I da sam razmišljao još 50 sekundi, to je to. Odustao bi. I onda sam bio samo fuzon, aj ćao, vidimo se i to je to. I onda kad te lupi ta adrenalin, to zadovoljstvo, odmah ide još. Opet. Koliko spota skoče? Jednom. Jedno. Pa nismo imali... opet. Nismo imali vremena. Nije. Pa nije imalo nas je četvoro. Četvoro smo morali da skačemo. To vremenski treba izvući posle njega, pa opet razmontirati i montirati na drugog. Bili smo ceo dan tamo. I u sve to još snimiti, razumeš, Radovana koji imaš to što da kaže, razumeš i da se napravi ovaj, emisija. Tako da dobro. Čekaj, te cimne dole, ovaj, kako ne, to su neki elastični kanapi, tako da te ne cima, ti si osiguran ovde leđa, dole ispod nogu, guzice i top, ja sam mislio baš da će da me cimne, međutim ne cima, samo se odaljiš i on bukvalno napravi luk i super, malo ludilo. I ko voli, nek izvoli. Ideš ponovo? Čekaš, evo zovu nas non stop. Ne, moram da odem na tu liticu da spavam na litici, to je to, rekao sam da to hoću i to je sledeća stavka. Čekaj, tu sad, to isto mora neko godišnje doba da bude, nemo što u sred zime ili tako, kako to funkcioniš? Ne znam. Mislim, čekaš neko leto? Pa gledaš ovo, mislim, tu duvaju vetru i ozbiljni, tako da gledaš, bude pogodno vreme, ti bude toplo, dole imaš samo uranac što možda spakuješ vreću za spavanje možda i to je to. Podlogu za ovaj, za krevet, to je onaj leže i to je to. Šta je leže, letve neke? Na bukvalno, ono, brate, leže. Ono, letve neke sa nekom podlogom osiguranom i to je to. A šta si rekao, gde je to? Kod Priboja. Ja mislim da je Priboj bio. To je ovaj, zanimljivo, kome je palo na pamet? Da provajem, da, palo na pamet, da, Priboj, da ne, napišeš da je Priboj, a ono, katastrofa, nije Priboj. Da ne bude, mislim, zanimljivo je doći na ideju to da uradiš sad, razmišljam, baš moraš da budeš ekstreman da ti Priboj to padne na pamet. Jeste, Priboj. A dole ispod koliko ima provali? No, dole je jezero. Aha. Dole je jezero. Aha, okej. Sad ti kažem. Pa ne možeš da bućeš ni u vodu ako se omane, što bi se reklo. Pa možeš. Ispod je jezero koje su naravno isušili za potrebe hidroelektrana, koja izgleda katastrofa. Znači možeš da bućeš u jezero, ali bez vode? Možeš, tako. Pa dobro. Minimalno, pličak. Tako da ti je bolje da ne bućniš ni u jedno drugo, nego ne, stegneš na dva kanapa. Vidi, ideja kao ideja da ti prikačeš krevet na neku liticu i kao evo tu možete, kao platite da spavate ovdje. Ne, Radovan je lud, što ekstremnije, što divlje, što luđe, njega to pali. Razumeš? Ma razumem sve. Ajde njega, ajde razumem ja njega, razumeš čovjeka, nego na nas dvojica, trojica budala koji idemo i sve to snimamo, razumeš? I mi smo kao, to, idemo mi s tobom. Luda priča skroz.
Tvoj doživljaj gore sa Islanda beše, ali tako? Je li Island? Jeste. Moje prvo neko veliko putovanje posle košarke. To se desilo odmah. Ja ne znam kako ti je priznat, ti znaš i sam kad prestaneš da igraš košarku, ja sam 5-6 meseci se budio svako jutro, aha, trening, mora da idem na trening. Ne možeš nigde, druže, šta ti ne igraš više košarku, ono, baviš se nekim drugim stvarima. Košarku, ključ i ćao, razumiješ? Pa ono, ne prekriži, ali jedan deo tvoje životne priče sa tom košarkom je prošao, završen, mnogo sam joj zahvalan, stekao sam šta sam stekao od nje, sa njom, uz nju i to je to. Kad su mi pitali ono da li bi se bavio košarkom i to, jednostavno košarku sam prestao da igram zato što je prestala da me pali, više nisam imao želje za njom, razumeš, fizički sam, psihički mogao sve, ali nisam mogao više, razumeš, sa glavom, nije me više, i pritom sam bio odvojen od porodice konstantno tih 7-8 godina, koliko mi ima ćerkica poslednjih 7-8 godina, i jednostavno mislim da ništa lakše u životu nisam presako kao što sam presako košarku. I kum je zvao koji je trener u Valjevu, Bane Ratkovica, ajde kod mene da igraš, ajde da mi budeš pomoćni trener, budi kondicioni trener, šta hoćeš da budeš, rekao, druže, ja ne mogu više da gledam košarku, ne mogu da gledam utakmice, ne mogu da imam scouting, kad mi kažeš autobus, pa ja sad autobusom ne bi mogao dojem jednu stanicu. Mislim, nekoliko mi se smučalo da ne zvučim, da me neko ne sati pogrešno, ali jednostavno ne mogu, to je to. I onda me zove, završio jedan, 2-3 meseca, i Aleksandar Trifunović, jedna dobra momčina iz Kraljeva, Kvarc, zove me, nismo se nešto mnogo dobro, nismo se poznavali uopšte, manje više, zove me kao ćeš na Islandu. To su kao da mi on sad pošalje poruku, kao ćeš da idemo u Norvešku. Kako, šta, organizacija, kao ništa, sve sam ja organizovao, ta ekipa, hoćeš, ta karta, idemo iz Budimpešte. Uj, ja rekao, kako ću sad, pa imam trening, pa rekao, nemaš trening, majmun je jedan, još ne mogu da se opustim, pričam sa Dankom mojom, kaže, idi bre majmun, kad ćeš da ideš na Island, ako ne ideš sad. I ništa, ono, ja se spakovao, još nisam verovao, idem na Island, nikad u Islandu nisam ni gledao, ni razmišljao o tom pravcu. I onda kad smo otišli tamo, kad sam ja to video, doživeo, šta je u stvari, to je ono, ne mogu ti opišem. Taka zemlja, takvi kontrasti, takva priroda, take promene vremenske, znači to je ludilo. Znači bukvalno, mislim, i mesec dana da bi ljudima bilo malo da obiđu celo. Mi smo imali 10 dana i poprilično smo videli, ali tad sam ja još bio i Novajlija u fotografiji i svemu, tako da ono, bukvalno čekam dan kad ću opet da odem, jer mislim da sam malo porastao što se tiče fotografije i videa i da ću to mnogo bolje da dokumentujem, zabeležim i drugim planom i redosledom da doživim nego što sam sad. Ali eto, kao bilo nam je stvarno i super zezanje i videli smo svašta i hajkovali i uživali, predobro bilo. Koje godišnje doba bilo kad ste bili gore? To je bila jesen, novembra mislim da je bio. Mislim, ono, kapiram da je gore, pa gore sad u oktobar, novembar, septembar, oktobar, novembar je u fazonu da se vreme menja, ja mislim, na svakih pola sata. Ti moraš onda pratiš vremensku prognozu, jer sad ti je kiša, za 30 minuta je sunce, razumeš? Pa onda za 30 minuta duva takav vetar i onda opet kiša, samo se menja konstantno. Imao te preseče i sneg neki? Pa sneg nismo doživjeli, bili smo do duše na glečerima, ali nismo ga dočekali. Tako da ne znam, treba izbjegavati taj jun, jul, avgust, realno, pošto je puno turista i sva ta turistička mesta koja su manje više dostupna sa puta i gde ne treba da se malo zavlači, to treba generalno izbjegavati. Za neku fotografiju ili video, jevi ga, ti odeš tamo taj olupin aviona na crnoj plaži, šetaš 4 km u jednom pravcu, dođeš i tamo 60 kinezave. I šta ja uzem da tu fotkam, pa se skidam, ništa, nema ništa. Tako da, ono, kao što su Katarina i Uroš išli sad na Island, Katarina Mandarina, na Instagramu, i oni su bukvalno gađali te jutarnje varijante u 4, 5, 6 ujutru, kad nema nikoga, pritom je još dan i jedino tako može da zabelešiš nešto lepo. Pa, upravo si to, te turističke atrakcije, sve to turisti... Nema, dođeš tamo 4 autobusa. Vodopad, kojih ima preko 10.000, dođeš, 3 autobusa, i dođem tamo, poklonim se, pogledam i ja i dalje. To je to.
upravo si. Imaš, imaš ove, što bi se reklo, zapravo što se toga tiče, treba izbjegavati te turističke destinacije kad je ovaj, kad vreme, kad je pogodno vreme, treba tražiti ono kad ovim normalnim turistima ne pada na pamet da krenu na... Pa da, pa da, samo da ti ne pada kiša da možeš da, da normalni da vidiš i da prošeteš i da, da doživiš to. Ono što si ti napravio, par fotografija i video što si ovaj postavljao, izgleda fantastično. Ma, mislim da ne može ni 20-30% da se to dočara kao što je uživo. Znači, mi smo seli u, ujutru u auto i izašli posle 10-15 minuta smo stali i izašli ko četiri debila i izgubili 2 sata na put i sa strane zelenu travu i na, na crnom vulkanskom kamenju. I ajde, digni drona, ajde, fotka, ali ništa, samo put. Znači, to je neverovatno kakvi prizori. Ti moraš ono do debelo da zacrtaš koju lokaciju ideš da ne bi gubio vreme usput, jel te sve priliči da staneš, da fotkaš, da vidiš, takva je zemlja, neverovatno. Od termalnih voda, banja, ugašenih vulkana, aktivnih vulkana, vodopada, perverzija, perverzija. Ste se penjali neki vulkan? Jesmo, peli smo, sad smo zakasnili na 6-7 dana ovaj, smo zakasnili na, na ovaj, da vidimo ono lavu, da kažeš, pošto se ugasila, mislim, ispod tog kamenja i dalje lava aktivna, to sam doživio zato što sam, jel te, debil koji se spustio dole do, do kamenja i krenuo da pešači po tom kamenju. I u jednom trenutku, posle nekih 10 metara, je taka neka vrućina krenula da izbija od ozdo, imam snimak, ja sam bio samo u fazonu, druže, okreni se i vrati se nazad, gde bio. Da. Jebe. Mislim, svi to rade, ali jebe, kao, ajde, ne razmišljaš, razumeš, prvi put vidiš ono kamenje, lava, ne informisam, magarac, ajde kao da prošetam. Kak je prošeto, protoču i sprint nazad, druže, da ne bi bilo poslednje. Vidi, je, ne znam koliko da mi garantuju da ne radi, da je ugašen, kao pre 100 godina, mislim da ne bi se spustio. Ma ne, ti misliš da je to tamo, ok, erupcija je tamo, razumeš, to je ogromno, to je impozantno kako, kako delo, kad vidiš to sve u, i ugašeno čak. Ja je rekao, malo prošetam, pa od jedan puka je krenulo da izbija od ozdo vruće, rekao, vraća se nazad, druže. Nije mi bilo svejedno, majke. Ali svakako lepo za, za doživeti, za videti, za običaje. I otišao bi sada, mi kažeš, pakuj se, idemo sutra, idemo sutra. Carski. Ovdje. Ovaj, a i kad kažeš to, te kontrasti i to, negdje sam pročitao, oko je na 128 megapiksela, ili tako? Ne bih znao. Tako sam negde pročitao, oko je kao naše na 128, a kamere su ono i dalje tu. 22, 24, 48, itd. Da. Mada su sad izbacili telefon sa 108 piksela, mislim sad imaš telefon sa 108 piksela, tako da... Približava se. Približavamo se. Tako da ćemo videti... Tako da neće trebati oči, je li tako? Stavit ćemo 2 telefona na glavu. Ćao, instaliraj mi ovo 200. 576 piksela. Koliko? 576 piksela. Lep te jebo. 576 piksela. Evo vidiš, onda sam pogrešio za celi... Nema veze, opet da te izbaciš. Ali da. Tu smo. Zanimljivo. Ajmo sad malo, pošto ovo je bio malo poveći uvod ovaj... O, zar ovo nije već razreda, druže, kakav uvod. Da se dohvatimo i... Trebali smo da zamenimo košarku prva da bude, a da bude... Pa dobro, nema veze. Život pre i posle košarke. Nema veze, da, ovo je bio život posle košarke. De. Da znate da je mnogo lepo i posle košarke. A da sad čujemo kako je krenula ta košarka, kako si ti zavoleo basket, ko te natero na to? Život me natero. Tešak život. Ništa, kao klinac, burazer, imam burazera Aleksandra, stariji od mene 4 godine, mi smo rođene sa Rajlije. 88-89. slučajno se preselili za Kraljevo, Ćale iz Kraljeva, Vojno lice, i onda je on trenirao tamo košarku, Sloga, Mašina, Covonu, i ja uz njega nekako se palio, trenirao klinački, i onda smo se preselili za, za Beograd. Tu mene Ćale, mislim, najviše to je Ćale forsirao tu priču, ono, hvala mu, Bože moj, i kad smo se preselili za Beograd, upiše me Burazir, ne znam da je tad bio, ne mogu se setim, upiše me u Partizan. Barem smo mislili da je Partizan, pošto ja kad sam otišao na trening vidim, ono, to je kona škola 20. oktober, Novi Beograd.
Vidim, ja, ovi svi zovu profesore, profesore, učitelji, učitelji, profesore, je li ovo, brate, košarkaški klub, Partizan, i kao, ne, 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 ovo je škola košarke, Partizan. A, rekao, ćale, bre, ispisuj, nije ovo Partizan, ajmo dalje. I onda, onda smo krenuli u B-Patrolu i tu sam bio, ne znam koliko godina, i tu sam krenuo da stičem ono neke prve ozbiljnije, prvo ozbiljniju sliku o košarci, šta je zapravo košarka u Slobode na klipu, i od tada je krenulo, kažeš, eto. Od Slobe klipe sve krenulo? Od Slobode na klipe sve krenulo. Sloba klipa, da. Imaš iskustva sa Slobom, imaš. Imali smo, da, sarađivali smo. Sarađivali smo. Dobar je Sloba, dobar. Slobica. To je, koji to period? Koje su to godine bile? Šta je to? U, to sad kad me pitaš, ne bih znao, to mama, ja sa godinama sam katastrofa, tako da ne znam. Imao si, pretpostavljam, neku maštu, neke uzore kad si kretao... Uzorke, imao sam uzorke. Nešta, ono klasika koji svaki klinac, Jordan, Magic Johnson, ovo ono, mislim, daleko je taj NBA i to, ne trebaju se deca zaluđivati s tim stvarima. Ali imao sam ono uzora. Naprimjer, Sale Đorđević mi bio jedno vreme onako, posebno onako onaj period Indianapolise kad smo krenuli da osvajamo i sve to, i baš mi izgledao i kao lider i kao igrač i kao glava, osoba, sve. I onda ono, više sam volio da se ugledam na nekog realnijeg iz svog života iz Srbije, da našeg igrača, nego na nekog, da kažem, ajde, Afroamerikanca sa druge strane. Da ne kažemo. Da. Nešto drugačije, da ne kažemo. I ništa, to je to. Posle prelazimo, kako se zove, u prvi profesionalni ugovor Crvena zvezda, Zmago Sagadin, ja klinac, 17-18 godina, to je prošao sam školu sa Goranom Stevanovićem, Crvena zvezda, Drvo Markete, mislim da je to bilo juniorski neki pogoni. Tu smo bili Bogdanović i Micov i ja i... baš je... Čekaj, što je to bila neka pozajmica, ja? Ne, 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 to su bile mlađe selekcije Crvene zvezde. Aha, okej, okej. Tu su i Dragićevići bili i svi bukvalno koji su posle dokačili Crvenu zvezdu. I tada smo se, i tu smo se period kad smo se povremeno priključivali prvom timu, kako ko je povređen, razumeš, onda nas šalju, bukvalno te skinu sa pola večernjeg treninga, kažu, moraš da ideš u pionir na trening. I ti odeš tamo, ono, sreće, pa si imao tu koji da te doveze, odveze, iz Zemuna špartaš u pionir da bi stigao na trening u 8 ili u 6, razumeš, kroz grad, to maturi se, hvala mu, ispoštovao, tako da dobro, mislim, ono, ti bukvalno čekaš, ne daj Bože, ali čekaš da se neko povredi iz prvog tima, da te pozovu da ideš tamo da giljaš, da se lomiš i da tučeš, da biješ. Ti bude drago što ste pozvali da dođeš da se izlomiš. Tri treninga, četiri treninga, čemu dnevno, nebitno, samo da dođeš tamo, mislim, ti kad dođeš u halu Pionir, to je tad bilo impozantno, wow, pritom igraš sa nekim igračima, vidiš ono Skuni Pena, Kopricu, Dozeta, Zlatko Bolić, Luka Pavićević je tad igrao, njega sam dočekao, ludilo. Zmago Sagadin. Daleko mu lepo. Ne, jedno lepo, mukotrpno iskustvo sa Zmagom. Mislim, znamo si, Zmaga jeste on surovi profesionalac, ko što kažem, ne znam šta bih ti rekao, ali psihološki mnogo, mnogo naporan. Ne mogu da kažem, bar meni bio, znam da je svima bio, tako da jedno veoma simpatično iskustvo sa njim. Eto. Kako je? Mada je moja prva medalja koja je osvojena, neka ozbiljnija, to je bio Kup Koraća, bilo je sa Zvezdom i sa njim. To je ono iz Novog Sada, ali tako? Iz Novog Sada, tri utakmice, tri produžetka. Povredio se Jeretin, povredio se Rakočević, Kopriva polomio ruku, mislim, ono, otpisan iskroz, ćao, zdravo. I ti tri utakmice, tri produžetka,
Pa nisu imali nikog drugog, mora sam ja, šta ćeš, potpisali mi ništa tu. I tu od tada je krenula neka malo moja zbiljnija priča, tu sam se kao malo javio, pokucao na vrata, dobro sam zamenio te igrače i još bolje što smo uradili tako nešto. Mislim da posle 28, posle 29 godina Zvezda osvojila tad Kup Koraća. Da, sećam se, da, bilo je neprijatno. Jesi bio, jesi? Ja sam bio s druge strane. S druge strane, eto, onda ti se jasno sad znaš. Sećam se. Sećam se kao da je, što bi joj rekli, sećam se kao da je juče bilo. Aj kažeš, potpisi prvi profesionalni ugovor, tu je, onako na papiru je bila neka kintica, verovatno, a da li su je delili, ne verujem. Nije bilo redovno. Da li je bila redovna? Nije bila, to znamo, to smo ustanovili. Da. Nego me zanima ta prvu lovu zarađenu, kako si ti to dočekao? Pio mi veraš da se ne sećam. Mislim, znam da sigurno nisam kupio kola i potrošio na alkohol, znači ne znam, nešto sam vjerojatno kupio od garderobe. Bilo mi je željeno nešto da, tako sam vaspitavan, da stavim u kuću, da bude za kuću. I to je to, meni je to, nisu to bile sad neke wow pare, par stotina evra. Pa jasno, da, ali ono kao je, ti tvoja lova. Počestiš društvo, smešno, ali dobro. Nekih zanimljivih anegdota sa Zmagom? Sa Zmagom? Sa njim je svaki trening bio zanimljiv. Ne znam što, ne mogu da se setim toliko, razumeš. Kopriva je najviše njega volio, da, Kopriva i Dozec su njega najviše volili da, kako se zove, da ga čačkaju, razumiješ, tu scouting neki bez veze, priprema za utakmicu sutra, svi smo 100% u glavama u tome, Zmago za Japuren, crven, objašnjava, ti vamo, ti tamo, njemu je bukvalno svaka noga morala da ima ugao, svaki blok ovako, onako, i sad nešto pričamo Kopriva iza njega, naravno, te brat, on ne zna ste gde, to je moj brat, i on kaže kao sad, da je budalo, prebaci loptu, Kopriva uzmi, ovako probaci mu kroz noge loptu, iza leđa, i da ovde, pakao, kraj treninga, kraj svega, napušavanje, ti ovo budalo, blesa, ništa, ni precepanje, ništa, i takih milijona, ne znaš da. Sjetit ćemo se još neki. Jovan Kopriva. Jovan veliki Kopriva. Jovan veliki Kopriva. Da njega nije bilo u tom mom odrastanju, njega i Dozeta u toj Zvezdi, bilo bi mi dosadno, da kažem. Či oni su popunjavali... Oni su se nekako zaštitnički poneli prema meni, kao ja klinac sa 17-18 godina. Tukli su me, tuko sam ja, volao sam da se pobijem, volao sam da tučem, jer jedan od načina da se nametneš jeste taj da se ne povlačiš i da biješ, jer bi ja dođem... Luka Pavićević, Zlatko Bolić, iskusni, nameštaju te prvom centrušine. Bio sa svih strana, je bio, šta ću bijem ja, iznosim. Jednom priliku sam iznao i Pavićevića u reklame, sam ga guštavio. Možda početnički, znaš, dođeš, hoće se nametneš, u jednom trenutku mi je bilo glupo, razumiješ, gurno si ga, on tu najstariji, nemam pojma, ali šta ćeš? Izađeš na teren, brate, je blokada, ne vidiš ništa, ne poznaš nikoga i nameći se, udri, to je to. I pri tome imaš Zmaga pored koji će uvek nešto da ti kaže, uvek će naći neku grešku, ali eto, može zbog toga on bi on to što jeste, ne znam. A reci mi, moram ti pitan za taj nadimak što si dobio od njega. Koji? Jesi si informisao, jeste, ja rekla, jeste. To su bile pripreme u Sloveniji, odemo na turneju priprema Kranjska Gora, tri meseca ostanemo na pripremama, znači molimo za Srbiju i za Beograd, za kuće se vratimo. I ne znam, otišli u prodavnicu i sad... To ti je jedan, dobro, nema se. Odemo u prodavnicu i jebi ga, ja u fazonu, on je vodio računa ko šta jede, kako uvek gleda na ručku večeri, ko pojede i ljudima je prebacivo, razumeš to. Ja jebi ga, klinac, nisam obraćao toliko pažnju, to ja sam jeo onako, poprilično jebi ga, uvek sam bio. Domaćinski. Ja sam generalno uvek bio buckast za to, ali nikad mi nije hvalilo fizičkih predispozicija, razumeš, i Bogu hvala, nikad nisam imao neku povredu veću zbog toga, ali sam volio, kažeš, da zamezim. I onda on mene nešto vidio, sam se ja vratio s prodavnicama, mislim, i taj Vuk Radivojević se isto vratio sa dve kese pune čipsa i junk fooda i sve to, imali smo neki sastanak i onda je on uzeo mene na tapet.
kako mi je nazvao, brate, bombica, nešto, ti si mali tempirana bomba, samo se čeka kad ćeš da pukneš. I ovo je rekao, te bre, šta je ništa, ostalo to tempirana kao bombica, mada me niko nije zvao tako, ali eto, vidiš, zaboravio sam na to dok me kuma nije podsjetila. Ali tu smo da te podsjetimo. Mada je rekla da te voli najviše na svetu, tako da moram da znaš. Pozdravljamo je ovom putem našu Lanicu, volimo je mnogo, hvala ti što pričaš ove prljavštine i vidjet ćemo se polako. Kaže, pristoje, može da neće se ljutiti, tako neće. Da je sve je okej. Okay. Sad je do tebe da će se ljutiti, ali nema potrebe šta. To si jedan simpatičan nadimak. Bombice. Ako si došao sa... Polju zaslužio sam ga, druže, bio sam bombice. Ako si došao sa tim kesama... Dobro, znači to nema, Coca-Cola, chips, smoki, najgori neki junk food i on te vidi, ne kaže ti ništa, tu ošacuje, te vidiš ti po faci da si ga ugasio, onda trening, scouting neki, prvih 30 minuta, budalo blesava, eksplodirat ćeš, gle, koki si, ti si tempirana bomba, je rekao, brate, idem na integralne što piće i to je to, nema mi više. Dobro, da, ali pazi, pre je bilo, stvarno su vodili računa. Šta jedeš, koliko jedeš, stvarno smo se krili, bre, ko partizani da uneseš nešto u sobu da pojedeš. Sad kad pogledaš svoje tačke gledišta i ove godine iskustva jeste bitno. I znači upravo su što su rigorozni, razumiješ, te ne gazirano, ne slatko, ne gluposti, jer ti generalno kad pogledaš ta ishrana je mnogo bitna u profesionalnom sportu i mnogo ti znači. I sad je samo pitanje vremena kad ćeš ti da shvatiš koliko tu stvari bitno i da kreneš da vodiš takav život. Mani se ovih gluposti, nezdravih i to je to. Što pre shvatiš, lakše ti biti. Pa tako je, nekad se omrsiš jebi ga, ali eto, ne non stop, ja sa dve kese, ko što sam radio. Ali vidi, nisi to nosio samo za sebe, ti si nosio i za druge, pa mora si malo da Ja se ne lažemo, nosio sam samo za sebe, tako da... da ublažimo malo kavade, nije malo. Trebalo je podneti zmaga, bate, 3 meseca, to je 2 meseca na tim turnirima, ne turnirima, ba mi priprema, tako da... Slatko mi je bila jedina kako se zove, izvor sreće u tom trenutku i zadovoljstva. Pazi, tad je rekao da je i tamo na tim ručak večera što ste već jeli, da je znao da kritikuje tanjire. Koliko mi je reveše, Joe Vukosavljeć ovdje i tanjir izvrno, pošto on kaže, to sortira lepo od predjela supe do dezerta na jedan tanjir. To je danak na iskustvo, uzme jedan tanjir i natrpa u tanjir sve i supu bi stavio da može. Ma to polako, ideš po 2-3 puta, uzmeš malo, mecneš da se ne vidi, to je to i Joe verovatno uzeo i predjelo i pastu i meso i salatu i onda to izgleda oko jedan poprilično ovako planinica, a čovjek je viga, može da pojede, znaš koliki je. Da, on je baš... A tek je on bio u problemu sa kilažom, a tek je njega tovario za bombicu za to. On je bio pahulja od 100 kila. Tako da, sve zavisi. Dobro, Joe je stvarno imao probleme. Ali on je uvijek takav bio. Uvijek je takav bio. Vidi, ali opet, bila je neka dijeta, vama tamo, oni ga vide kod Lokija, u 2 ujutru maže 2 pljeke. Nemaš kakve dijete, to... Ako on ne želi, ne može ništa, to je sankcionisanje i po džepu i dodatni treninzi kazneni i priča i sve, ne vredi. Isto ko za Dozeta, samo druga priča, Dozet nije mogao, na primjer, da se uguji ili nikako. Jedi, gledaj, daj mesa, daj proteina, batazi, monjići, ne znam s koje strane da mu priđe čovjek, ne možeš, čovjek je ovakav, sajla, ne možeš se uguji, ništa, znači vidiš mu svaki mišić je iscrtan i to je to. Ali dečko igra tako, brate, i igra na visokom nivou i to mu prija, razumeš. I ne vredi, nema šanse. I sad isti tako. I sad isto skače kao što je skako pre 10 godina, razumiješ. Pa ne znam, sad je ovim, kako se zove, foteljama, ne znam da li se ulenio. Pa ne znam, ja pre možda godinu, dve, ja sam igrao basket sa njim u vizuri. To je to. Dobro, pre 2 godine nije bio u fotelji. Dobro, 2-3, ajde. Sad je u fotelji, ima funkciju, kapiramo da nije, da je malo... Nije toliko aktivno. Da je splasnula. Znaš ti tačan broj klubova, brate, koliko si nastupao? Pa ne bi znao. Morao bi to da proverim. Pa ja sam nešto provjerao, pa mi sad delio mi nerealno. Pa nisam više od Varde, sigurno. Pa koliko je Varde? Pa ne znam, ali znam da nisam više od njega 100%. To treba da uporedim. Da, izmenio, pa to treba uporediti. Vidi, kod tebe sam tamo našao 24 kluba. A ne bi rekao da je Varda, ne bi rekao, mislim da si i njega prebacio. Veselo, pa moguće.
Uporedit ćemo to, pa posle kad se završimo baš da uporedimo. Da otvorimo Google pa da vidimo. Varda, Varda da se javi sa koliko je klubova aktivno igrao. Aktivno da. I u koliko zemalja. Ovaj, pošto je tu sad onako, što bi se reklo, malo poduža lista, gde si onako, da kažeš, stvarno uživa u košarci i u životu, pored košarke? Koje su to zemlje, klubovi, šta je to bilo? Što se tiče nekog takmičarskog dela, nekog nivoa, to je bila Španija, bila je bio je Prokom, Euroliga. Tu je da kažeš da sam imao najbolje uslove i za rad, i za život, i financijski, i sve bilo pokriveno, i igrački, i s profesionalne strane, stvarno je ono jedno iskustvo ludilo. Slovenija mi je bila dobra, Podgorica za divno čudo, bio sam skeptičan što se tiče tog odlaska u Podgoricu, ali eto, tamo sam isto stekao dosta prijatelja i poznanika i ostao i dan danas u kontaktu ono, sa njima, koji naravno i svakog kluba, ali eto, kao ajde da kažem, u mom sećanju su ostala Španija Prokom, budućnost Slovenija, duše svaki krene da nabravi, svi su ostali, ali eto, za sada to. Zvezda naravno na prvom mestu, prva ljubav i to je to. Kako se zove? Navedi mi još neki klub, možda sam zaboravio. Pa nemo, brate, nemo, vidi ovde toliko bilo da, ono, ovo se ne može sve navesti, tako da sam, ono, nisam... Nemamo toliko vremena. Da, dobro. Nisam se, ovaj, ni... Ne, teo sam da te poštedim muke, znaš, brate, jel, ako bi sad morali... Malo, svakom, zagrebim je, znaš, da sam zatvorio tu kutiju, tako nema veze. Da malo otvorimo kuticu, otškrinemo, vidimo šta je se tu ovaj, sve sakrilo, pa kad kažeš Španija, to je ova Fulenbrade, ali tako, i se zozna sa Vukom i Tomasom, jel tako? Marko Tomas, da. To ti isto, ajde kažemo, ono, olakšavajuća okolnost, imao si njih pored. Nisi... Pa imali su oni mene pored, s obzirom da sam ja prvi došao. Šalim se, Mare tamo bio već u Španiji duže vreme i naravno nam je bila i Lana, by the way, bila tu, trudna, tad smo se i upoznali, Vuk, i nekako mnogo ti lakše kad imaš nekog svog, znaš i sam, tu. Ne valja da nas ima mnogo, ali eto, dovoljno, razumeš, da možemo da se podružimo, da podnesemo ovaj, svaki trenutak što sam hoće, što teško, sreća, nesreća, da budemo zajedno i ovaj, ono, značilo mi je. Tako da, da, tu smo se ovako malo više i konektovali, spojili i od tada smo baš počeli onako da se družimo intenzivno. Kako si svidela ta košarka tamo njihova? Pa nekako to je bilo... Pa koliko, 10 godina, 15, pa, malo više, malo da. Više, 15 godina. Brzo, dinamično, jako, intenzivno, meni je odgovarao i ovaj, ja sam čak u početku tom predpripremnom i pripremnom periodu pokazivo jedan zavidan nivo igre, razumiješ, i totalno rasterećen i ti turniri, posle svake utakmice ti dobiješ neku nagradu za najboljeg igrača, najboljeg MVP-a, ja ono, dobio od nekih 5-6 utakmica 4, ono, nagrade, stvarno me krenulo, posle reprezentacije ta došao, super, i onda je tu nastupila, mislim, igra kao igra, ono, da skratim, nešto što meni i mom tempu najviše odgovara. I ništa, onda mi je tu nastupila neka, nije neka, nego sam nauko povredu ahilove tetive, to je stolenica tetive. I ovaj, nisam konkretno bio lečen za to, pošto je dijagnoza bila da ja ovaj, nemam problem i da mene tetiva ne boli. Imam nešto, ali nije to ništa strašno. Dobio sam neke injekcije u tetivu koje nisam znao ni šta su, ni da su, da li su kortikosteroidi ili blokatori, najverovatnije su bili blokatori, nemam pojma. Došao sam do tog stadijuma, toliko duga ta agonija bila da sam bio dajte mi bilo šta, samo da igram, da mogu da pokažem ono što sam pokazivo, jel ovako, znaš, sam kad si povređen, kompenzacija nije to. I ništa, tu sam u neki mini sukob ušao sa trenerom, standardno on meni ne veruje da sam ja povređen, misli da sam ja tu došao da se foliram, nemam pojma, dvogodišnji zagarantovani ugovor. Međutim, ja preko Nikole Lončara, ovaj, on mi pomogne, odem na, kod doktora fudbalskog kluba Atletico Madrida. Posle, ne znam, pošto mesec nešto dana. I on meni, dečko, kažem, vidim, tetiva mi je ono,
za trećinu veća od desne i ovaj, da mi se upalila ozbiljno ta olejnica oko tetive i da ja ono, ne smem da treniram, da moram da imam adekvatne terapije koje tamo nisam imao, razumeš, znači mene ovo rukama i na onim pištoljem nije mi ništa pomagalo i morao sam pravim pauzu, sam sam išao kod nekog tog njegovog fizioterapeuta gde sam se osposobio, razumeš, posle ne znam, 2-3 nedelje, razumeš, ti terapija, ali je tad bilo kasno, da, razumeš, i onda je trener bio fazonu doće da me promeni, ali neće uprava. I ti menadžeri svi su bili za to da ja ostanem, da idem na pozajmicu tu neki klub, ovo ono, i mislim da sam tu napravio prvo svoju kardinalnu grešku, gde sam tražio ovaj raskid ugovora, slušajući sa strane ovaj, manje iskusne ljude, a ne one koji se razumeju to, tražio raskid ugovora i posle par meseci bukvalno ono, odem, zaglibim u još veće sranje, da izvineš, u Grčku mesec dana bez para, bez ičega, i tu sam negde možda malo izgubio put, razumeš, ali to je neka, mislim, Gurke priča baš o tim greškama, razumeš, ali i o menadžerima i o svemu, tako da, ono, tu je ta neka greška nastupila od moje strane, mislim, dvogodišnji zagarantovani ugovor, da ne pričamo o sumi, Španija, ti kad uđeš u Španiju, to je to, posle se samo šetaš levo desno, ako i ole znaš da igraš nešto, a znao sam. I eto, to je to, što se tiče Španije. Ajde, vidi, prošao sam slično nešto, tako da... Been there, done that. Tako je, nažalost, šta da radimo, nećemo, tako je tura, priča. Ali život dole... Prelep. Madrid, predgrađe Madrida, 20-ak minuta, ludilo. Samo što sam ja tad bio debil i nisam, na primjer sad sa ovim stavom i ovom glavom da me baciš u to vreme, pa ja bi ono išao, gledao, putovao, ne, me, znaš, nemaš vremena samo da odmoriš, samo malo da prošetaš, restoran, ovo, ono i to je to. Ja mislim Madrid, ja nisam video od Madrida nima sem noćnog života. Pazi sad da se vratiš tamo, da imaš uslove te koje si imao u to vreme, što ima ugovorima, šta već, i da imaš svo ovo znanje fotografije i videomata, editovanja i čuda. Gde bi mi bio kraj? Pa ti bi snimao ovaj novi Casa de Papel. Pa, brate, ne znam šta ti kažem. Aj, samo, dobro, da možeš... sam mu malo vremena posvetio, da ništa nisam video, što je tužno, razumeš, toliko smo proputovali, toliko smo imali prilike i da vidimo, da doživimo, što ono, jedan običan smrtnik, da kažeš, može da zamišlja samo, ali ništa, šta ti dođeš, hotel, soba, malo prošetaš, ne interesuju te stvari. Pazi, to ću ti kažem, ti bukvalno kad ideš na put, ti nemaš vremena da vidiš nešto. Pa ne ide put, ili na primjer da igraš, ja sam igrao na primjer u Španiji, ali nikad me nije privlačilo. Dobro, da odem u Madrid za 2 dana i to. Kad si negde stacioniran, onda okej, da. To sam, ali pazi, to je opet s godinama, ne možeš sve ono s godinama, sa, bukvalno. Lupa sa 20 da te zanima i ne znam nija šta da vidiš u tom gradu i kao sa 35, to je stvarno, i tad si sam, nisi ni sa porodicom, posle kad dobiješ porodicu onda ideš druge stvari, pa, gledaš da. Druge stvari te zanimaju, tako da je to mi je malo, eto, žal ostao što nisam malo više bio posvećen tome da odem, da vidim, da doživim, da pogledam. Pazi, meni je padalo na pamet da bi bilo lepo sad sa porodicom, da proputujem sve gde sam išao. Isto, znači bukvalno ne moram sve, ali eto da kažeš, bar jedno 60-70% onih gradova za koje ja mislim da sam propustio, dosta da imam šta da vidim, da odem sa njima, ono, bukvalno 3-4 dana svaki, da tako da putem. Što tako nije isključeno da neću raditi. Ali to bi stvarno, to bi preporučio svima da urade, koje u mogućnosti, koji je završio karijeru, posle sa porodicom pa sve. Pa čak i da pogleda utakmicu tog kluba, eto. Naprimer, možemo. I da to stavimo u paket aranžmana. Da. I da pogledaš. Sve ćemo da pogledamo. Ne, ali mnogo smo, mnogo nismo iskoristili taj period, nismo videli tih neke stvari, nismo obišli, a bili smo u mogućnosti. Mislim, što bi ja rekao, bilo nam je tu ispred nosa. A to je ona standardna priča nama, profesionalnim sportistima je lako, mi putujemo, mi igramo, mi zarađujemo, a u fazonu ne znaju drugu stranu te medalje, da kažem, koliko je tu potrebno samoodricanja, požrtvovanja, nisi s porodicom kad dođe, pa ono, to je pakao, znaš, tako da ima sve svoje vrline, ima i mane, ne stigneš jednostavno, ne možeš, koliko ti misli da možeš, nije to.
jel ono, moraš se posvetiš tom životu profesionalnom, ne sme onda da, ovaj, da osjeti to. Ali najjače je ovaj, kroz komentare sa što gledam. Šta, tolike pare za bacanje lopte na košku? Mm-hmm. Pa ja kao radim isto taj posao ovaj, neki za 400 eura. A dobro, tu se sami stručnici koji su prošli sve to uzduži popreko, pa imaju ovaj, pojma o čemu pričaju, tako da toga će uvijek biti. Ne, normalno. To je sad, kažem opet, nisam bio ovaj, sad ovako malo, to sam upućen i suočan se s tim komentarima, ali neko hoće i da razume, znaš, kad pokušam nešto da mu objasnim šta je zapravo, neko kao šta, kao pa ja evo, žrtvujem se za 400 eura, pa kao šta, brad. Kao ti se žrtvuješ kao za igraš košarku, pa... Svako nosi svoj krst, tako da ne zašati. Tako je, nekom je ovaj teži, lakši, ovaj, svako bira svoj put. Daj mi taj prokom gore, to je Euroliga, to je tvoj nastup prvi put u Euroligi, ali tako? Da. A to je ono ekipa kad je grmi, oni su onako ulagali lepo, tu dobre ekipe pravi. Nike sponsor, Aseko, glavni sponsor Aseko Gdinja, uslovi što evroligaški, što ovako klubski fantazija, putuješ avionom, ona igraš Španija, Atina, ne znam s kim smo još igrali. Mi smo tad prošli u top 16. To je ta godina bila. Da, i nisam uzao tu premiju, jebi ga, nema veze. Pošto sam tad napustio ekipu. I, ovaj, ali ne znam, nešto je to isto nešto približno o Španiji, ali totalno druga dimenzija od onih klubova u kojima sam igrao. Što se tiče organizovanosti, profesionalnosti, nivoa na kom igraš, treninzi, sve ono vrhunski nivo. Oni su, Rale bio te godine s tom? Nije, ne znam da li Rale bio pre, posle, Gurki je bio pre, tako nešto, tu smo se mi mojišli na strojice. I oni su isto nahvalili da je to stvarno bilo vrhunski Ma organizovano. Da, oni su sad i svoju halu, ne sad, nego pre par godina su dobili svoju halu, tako da oni, bukvalno, mislim, imaju najbolje uslove u Poljskoj. Ali sad nemaju sponzora, ali tako nije ali više? Ali nemaju, srećam se, Nike je bio tad sponzor i kao ideš da uzmeš patike ili neku garderobu, mi se penjemo se ovaj, u tu njihovu zgradu, oni imaju gore jedan sprat i kao ti sad ulaziš, otvaraš vrata, očekuješ kancelariju, magazin, nešto, ti bukvalno otvaraš vrata, to je, pa kao, a neću da te lažem, kao pola Beograđanke, znači pola one jedne Beograđanke, kancelarija, otvorena skroz, brez ikakvih pregrada. Patike vamo, čarape vamo, šorcevi, podmajce, biciklističke, znači to je ono od Nike-a, šta si hteo i šta si ne hteo. Ako ti ja kažem da sam pre 4 godine prvu dasku vozio sa Nike jaknom za snowboard koji sam tamo uzeo, ne bi mi verao. Čekaj, bilo slučajno. Ono, uzmi šta želiš i koliko želiš. Nema, jok, ako ti naručiš ovom ekonomu, donesi mi, molim te, kao patike, bele, Nike hirači su tad bile, on ti donese crne. Ja rekao, ne, rekao sam bele, kao evo ti ovo. Ma ne, kao uzmi ti te crne, nema veze. Zadrži. Pa neko ne treba, ma nema veze, uzmi ga. Pa to je, klepalo se samo tako. E, ja to nisam znao, to nego ja sve fin, kulturan, pa jedne biciklističke, jedne čarape, jedne patike, da sam znao. Druže, Instagram stranica ovde, Nike i Roke. Ali dobro, šalim se. A dobro, lepo iskustvo svakako. Lepo. Vidao si kako se poručuje ovaj Nike oprema? Vidao sam se i doživao. Ovo se zavodio, te pitam, u Španiji, da li kad si bio ovaj, za Bianku? Šta za Bianku? Češ da mi ispričaš šta je u pitanju? Za Roka misliš? Što sam uzao kuće i zvao ga 2 meseca Roko misleći da je, mislim, oni mi ga prodali kao mužjaka, ja ga nisam debil gledao, mislim, to nisam se razumeo, ja Roko i taman počelo kuće da se odaziva na Roko i Lana dođe, kaže, pa ovo ti ženka, rekao, šta ženka, taman počela se odaziva, kao ovo ti ženka, ništa, rekao, Bianca i to je to. Kupio kuće, debil, ono, mislim, nam kuću, volim ovaj, kućiće, generalno volim životinje, ljubitelj sam životinja, rekao, ajde, zaživeće to, moći ću da ispratim i ovaj, brzo posle te promene iz Španije u Grčku, nisam imao gde da je čuvam, nisam imao kome da je dam, da mi je pričuva, nisam mogao da je povedem sa sobom, jer sam išao u hotel u Grčkoj, koja je isto posebna priča i, ovaj, i onda sam bukvalno bio prinuđen posle 3 meseca koliko sam je imao tada da je poklonim.
I da mi je neko rekao da ću toliko da plačem zbog kučeta, ono, ne bi mu verao. Dva meseca je bilo, nije tri, dva i po tri meseca, malo, ono, ne znam. Teška pala. Priča. Mala, teška priča. Ali dobro, znači to ti je rekao. Vidiš, saznao sam nešto sad. Nije sve ništa, nije, ali, bombarduj, bombarde. Tu sam. Kako se zove, gde ti je ovaj, najmanje odgovaralo ta, da ti ono, ceo taj angažment, da je bio loš i basket i život i sve? Turska. S obzirom na ovoliki broj ovih. Turska. Šta to beše, koji je... Alijaga Petkin. Alijaga Petkin. Šta je to, gde je to? To je kod Izmira. Samo što sam ja bio smešten u... Mislim, to je industrijski grad. Ja sam bio smešten u centru, ovaj, kako se zove, Alijage. Onako, naš grad, predgrađe, ono, Izmira, ne znam kako bi ti rekao, u Alijagi smo igrali, ali u ovaj, kako se zove, ali su igrači neke većinom živjeli posle u Izmiru i tako su putovali. Tu možda bi bila moja greška što nisam tražio da živim u Izmiru, nego da sam živio tu, ono, grad, nema ništa, razumiješ, ono, ne znam kako pa ko je to, takav kultur. Pa koja je to razdaljena od Izmira, udaljenost, šta je to? Pa možda neki 40-50 km, lažem sad, ugruba, ali generalno je blizu tu. I možda i bliže čak, razumiješ. Opet Izmir, ono, veliki grad, da vidiš. Kog opet, da se nadovežemo na onu priču, nisam doživeo, ali eto, bio sam u toj kasabi i to mi onako ostavilo neki loš utisak, došla promjena trenera, trener dovuko, mislim, ne znam, ono, hollywoodska priča, neko će reći, ono, nije sve do drugih, ima nešto i do tebe, jeste tako, znači, za tu priču uvijek je potrebno dvoje, ali ne za takvu vrstu promjene, razumiješ, i onda dođe trener, mislim, trener koji, ono, prvi put sam to vidio da uzme ono od pištaljke i šiba igrače i tera ih da puzu i da rade kamikazu, puzeći, druže. Ono, neki, ne znam, ono, mislim, povezivali su ga sa mafijom, nemam pojma, neka teška priča, sve o svemu dovuče trenera, dovuče svog igrača, sina, koji je naravno na moje poziciji. Ja ono, bukvalno nisam dočekao ni prvenstvenu utakmicu da odigram, ne znam, tako, i ono, bila promjena i aj ćao. Kamikaza puzeći, a on te šiba, ono, tipa ne pipneš liniju i nešto i za kažnjavanje, on te šiba, mislim, većina mi njihovi igrači nije smjela da šiba, razumeš, strance. I uzmi i šiba te s onim od pištaljke, onim, ne pištaljkom, nego onim okovratnikom i kao, teretima, ono. Kad sam video, rekao, beži glavom bez obzira. To bi zanimljivo bilo videti kako to izgleda zapravo. Veoma, veoma. I dalje ne mogu da očeram sebi sliku. Šta je to? Ne znam, evo sad sam se setio, bukvalno sam to duboko u sebi potisnuo, brate, zato što je mnogo ono heavy priča, znaš, kao daj druže, terati šibanje, ali ne vredi. Iskustvo iz Nemačke? Fantastično, to je prvi, kako zove? Inostrani angažman. Prvi inostrani angažman posle Zvezde, s koja sam otišao, je ono isto prerano, neko moje mišljenje. Jel, kao mladi igrač, mislim da sam mnogo mlad otišao u Evropu, u svet, da tražim neku... Koliko je bio? Koliko si imao godina tada? Pa ako sam imao 20 godina, 20 nešto možda. To je generalno bilo mlado tada. 20-ak, mislim, ajde kažem 20-ak. I ništa, Liga, Ludwigsburg, opet Stuttgart blizu, grad, uslovi, čisto, sve se zna u dan, dobra Liga, ono, run and gun, tad bila malo divljačka, opet jedno fantastično iskustvo, dobra igra, dobar rezultat, bio tada, ono, prvi put u istoriji klube se plasirali u playoff, nemam pojma, ono, stvarno super. I opet sam tu imao neku opciju da ostanem i tu za sledeću godinu, ali sam opet negde odlutao, ne znam da sam išao posle Nemačke. Tebe kao mesto da ne drži. Pa to ti kažemo, to je to, ne mogu puno da sedim u mestu, moramo da napravimo pauzu, da zamenimo i... Dobro. I teraj dalje. Teraj dalje. Kažem ti, imao sam dosta tih nekih loših odluka, dosta sam imao tih nekih loših odluka u svojoj karijeri koji su na kraju krajeva prouzrokovale da ja možda ne dostignem onaj nivo za koji sam mogao realno sa svojim predispozicijama, svojom glavom, svojim zalaganjem i svojim nekom željom. Jednostavno te neke greške u početku su me odvukle na neku drugu stranu.
šta da ti kažem, to je nekako bio moj izbor, koji većinom i jesam i nisam donosio ja, nego eto, pod uticajem drugih. To je to, šta da radim. Zar nisi imao tad nekog da te posavetuje onako, ali istinski, ono, roditeljski? Pa, da. Pa gledaj, roditeljski savjet nije isto što i profesionalni savjet, to da to kažeš to menadžera i nešto tako. Ja mislim da roditelji kao roditelji koji se nisu bavili košarkom ili profesionalnim sportom na nekom tom nivou, u jednom periodu svog vaspitanja svog deteta, treba da zna kada da se povuče. Znači, kada da oni ne vuku te poteze koji će njima dalje odlučivati put. Znači, postoje, razumeš, školovana lica koji su menadžeri, tako opet treba naći nekome ko možeš da veruješ, gde će on dalje da preuzme tu odgovornost i taj put i da te vodi tim, razumeš. Ja sam to malo zamenio, te teze, razumeš. Ja sam malo više dozvolio da meni moj ćale odlučuje u moje ime, iako se nije razumeo, iako ima najbolju želju. Svi mi kao roditelji imamo najbolju želju za našu decu, ali nekad od te zaslepljenosti ne možemo da vidimo dalje, razumeš? I onda dobiješ taj neki kontraefekat koji ti se kasnije dali godinama ili odmah odbije od glavu i onda shvatiš da nisam trebao tako, sad je kasno, razumeš? Sad kad to spominješ, tvoje insistiranje bilo da ideš iz Zvezde i onda posle iz Španije ili kako si... Nije, šta sam ja tad teo da idem? Pa ne, zato što kažeš da si donosio greške, ali... Pa ne, to ti je ona priča, evo, na primjer, u Španiji, mislim, ja nikad ništa ne mogu da zamerim mojima, niti ću zameriti i ono do beskresno zahvalan i uvijek ću biti. Znači, to tako stoji, kakve god greške bile, to je naše, to je za nas i to je to. Ali, ono, na primjer, igraš, imaš taj zagarantovani ugovor, taj menadžer, drugar moj, prijatelj, Minja, s kojim sam u odličnim odnosima, kaže mi realno šta treba da radim, znači strpi se, tvoje vreme tek dolazi, imaš dvogodišnji zagarantovani ugovor, ozbiljna suma para, dolaziš iz reprezentacije, ne znam da li je tad bilo evropsko, slagaću te, dobro igram, znači na dobrom sam nivou, znači sve super, i kaže nemoj to da radiš, će ti biti greška, a roditeljska, na primjer, ona druga strana ti kaže nećeš ti meni da sediš na klupi, razumeš? I sad ti on kao, aha, neću da sedim na klupi, ja sam igračina, ja idem negde da igram. Aha, a odem u Grčku, bunar, bap. Ja, Jorović i Osmokrović. Kako sad, da. Adam. I financijski i igrački, bunar. Totalni onaj kolaps. Tako ti kažemo. I odatle kreće... Pa od tad kreće ono, pa da. Tam te, vam te i... Dobro je, ne žalim se, moglo je i gore, znači, pa, moglo je i gore. Kako je bilo, moglo je. Sada pitaj kao jesi zadovoljan karijerom, vidi, znaš koliko je gore moglo, prijatelj. Kako je bilo, super. Nisi ni svestan. Nisi ni svestan. Nastupi tvoji za reprezentaciju, ti si ovde bio u mlađim selekcijama, ali tako, za Srbiju? Za SCG, da, Srbija, Crna Gora, mlađe, i onda je došlo do te neke ideje, još jedan od koraka, s tramputicom, da igram za, pošto sam rođen u Sarajevu, jel te, da igram za bosansku reprezentaciju, A selekciju. Što je meni tad bilo, on kao, mislim, generalno ne osjećam ništa prema toj reprezentaciji, prema, ono, ja sam rođen tamo, ali ja sam otišao 88. Ja nemam nikoga, ni sa kim u kontaktu, ne znam da li imam rodbinu, imam verovatno. Znaš ono, kad jednostavno odeš, nemaš nikoga. I onda, strateški gledano je bilo bolje da ja igram za A reprezentaciju Bosne, nego da igram za univerzitetsku reprezentaciju Srbije, za koju sam više teo da igram. Jel ono kao bolje vrabac u ruci nego golub na grani, znaš? Totalna nebuloza. Jebi ga, i što je najgore, ja mislim da je Moka Slavnić tad bio selektor i bili smo u kontaktu i bila je priča da ja, znači pričam opet o nekom nivou gde sam ja igrao na jednom zavidnom nivou i da je moj, tek sam počeo da idem tim putem nekim visokim, na visokom nivou, da igram dobrom, kao dobar igrač, sve to, i ostvario kontakt sa Mokom, on je rekao prvo ideš tu u univerzitetska, poslije ćemo da te priključimo reprezentaciji, ono,
rekao, ja gledam, to je neki logičan splet okolnosti, s obzirom na tom nivou na kom sam igrao i to je to. Ali ne, ja ono, slušam tu neku drugu stranu, goluba, vrapca, ovo ono, a lakše će ti biti da nađeš ekipu, 30% ćeš biti skuplji igrač, a evropsko prvenstvo se tad nije igralo, igrali smo kvalifikacije i eto ti, ja ti odlučim za Bosnu. Naravno, i to isto je jedno fantastično iskustvo. I stigu sam do tog evropskog na kraju. Možda ne bi ovako ni odigrao, ali eto. Igrao sam, jesu da smo bili pometeni, ali dobro. I eto, još jedna od tih... To je beše... Koje godine si ti nastupao na evropskom igri? Mislim da je bila Litvanija. Šta je to, bre? Koje je to godine? Aj, slagat ću te. Pogledaj. Nemam evidenciju. Ja mislim da je Litvanija bila. Google je, brate. Litvanija, jeste, nije... 2007. je Španija. Či može bude deveta? Ne, Poljska, bre, devete. Nije, ne, nije Poljska, pa sad ću kažem. To je zanimljivo sad, vidiš. Ovako kad nas uhvati, kad nismo dobro informisani, nisam se spremio, što bi rekli. Znam da si imao nastup, ali ne znam koje godine. 2011. Tako. Va, da. Zanimljivo. Tamo su vas ometljali svi, a? Ne, dobili smo Crnu Goru, ja mislim. Sa Pekovićem. Bio je Bod u gostima. Bio, da. I onda smo ko Indijanci slavili celu noć, Bože mi, ništa mi tad nije bilo jasno, ali ono, dobiješ jednu utakmicu na Evropskom i soba i roke, Bože mi, strašno. A čekaj, još ima da se igra posle? Ma kao dobro, ima još utakmicu. Mislim, dobio si jednu utakmicu na Evropskom, otišao si na Evropskom. Pa igraš za dva dana godine. Ponad. Ma kao, pa da, za dva dana, ono, opet rokanje. Ma, to mi je sad bilo interesantno, sad na ovom Evropskom, kad su isto dobili, Bosna je dobila Slovence, da. Sloveniju, i vidim da je to bilo pevanje na parketu, ljudi rekao, ovo me podsjeća na nešto. Istu grešku smo radili kad smo bili u Nomadi. Koji je bio tada u timu? Mirza, Teletović, Ervin Jazvin, Ratko Varda, ne znam da li Henry Domerkant tad igrao, Gordić, Đedović, ne znam koje. Pa lepo, mislim, onako ozbiljna imena. Ozbiljna, bre, impozantna imena. Prijelo ti je da provedeš, da treniraš, da budeš deo, razumeš, te ekipe, ono, ozbiljan nivo. Zanimljivo, vidi, svaka čast. Ja na Evropskom nisam bio, ti si bio. A eto ti, pa ti vidi. A jesi ti bio u reprezentaciji, beš? Jesam. Jebi ga, ja nisam. Jesam. Ali tu su isto kiksnuli, nisu ništa uradili. Kolašin, šta se sećaš iz tog Kolašina? To smo ja i ti zajedno prvi put Kolašina sreli. Se sećam. To je bilo... Kolašina se sećam da sam trebao da sam prošao pripreme koje su trajale koliko? Mjeseci i po dana, one selekcije prvo od okupljanja 30 pa 25 pa 20 pa ne znam, sve smo to prošli, Kolašin, i bukvalno 3 dana pred Dallas. Mi smo trebali da idemo u Dallas, ili tako? Ne sećam se. Ne sećam se. Toliko mi je što si potisnuo ovo i ja sam to. Eto ti, onda trebali smo da idemo u Dallas, dobio vizu, što je sad veoma ovako teško dobiti. Američku sve idemo, euforija, super, prošlo sam, ja bih ga u 12. Mislim, 15. ili 12. sam bio, SCG, nije mala stvar. Juniorska reprezentacija. I svakako već napravljena neka selekcija, ostane tu još jedan igrač, da ga ne imenujem. I ostavi ga, ko je bio selektor tada? Karadža. I ostavi ga Karadža tu da trenira, još malo tu da propomogne, pošto idemo za 2-3 dana. I neki trening bez vezne, ja odbrana, ovo ono, digo ruku. I kako sam digo ruku, on napravi fint ovako da doda loptom. I mene pogodio mali prst i pola mi je mi mali prst, vrede. I tako ti ostane mi bez reprezentacije i bez Amerike, 3 dana do Dallasa, od momka koji nije u reprezentaciji, nije ni ostao u reprezentaciji, i ono, digni se i posle toga, razumiješ? Da, to je bilo malo ovih bolnih padova. Pa, dobro. Kako si prevazilazio te tako teške momente? Pa, nikako, šta, ono, kao klinac je, ne znam kako bi ti rekao,
ono, izbedačiš se, zatvoriš se 2, 3, 4 dana, kukaš, plačeš i onda shvatiš da nemaš ništa od toga, sačekaš da to prođe, posjetiš se još jače nekim stvarima koji si radio, što se više posjetiš, preće da te prođe, gruvaš dalje, to je to. Šta sad imam od toga, kukam, plačem, nisam otišao reprezentaciju, ja sam to i zaboravio sad, toliko sam potisnuo i ostaje to iza sebe da nemaš ništa od toga. Što pre prebrodiš, to pre će ti biti lakše da se vratiš. Jasno. Ovo me zanima, jesi ti, bre, ajde kažemo, prvi igrač odavde koji je nastupao u Hrvatskoj? Jesam. Moljo, kako statistika kaže, jesam. Kako je bilo u tom momentu da ti igraš u Zagrebu? Ne znam, ja generalno možda nisam bio svestan. Kako je da si išao na bosanski pasoš? Na koji pasoš je išao? Na bosanski. Zagreb. To je bilo 2005. 6. 6. Pa ne znam, 6. koje je 6. bilo. 2006. Pa da, to je nešto isto bilo. Kako si došao na tu odluku tad u tom momentu? Znaš, opet je to nije... Sad je to manje više onako... Tad mi je menadžer bila, kako se zove, Mira Poljo, pokojna. Mira Poljo važila je za isto jednog dobrog menadžera. I ona mi je našla taj Zagreb. Naravno, svi su bili u fazonu protiv toga. Ja sam debil kad su svi protiv toga, ja sam za to. Dobro, idemo kao, kao, gde ćeš tamo ovo, ono, Zagreb, mi Srbija, ovo, ono, ko šta ljudi bi bilo prošlo, brate, ne znam, ono, ne možemo živeti non stop u tom svetu, razumeš? I onda nešto me to i ono, privlačilo da odem, dobra ekipa bila, ono, Nikola Garma, Krunoslav Simon, Ante Tomić, ne mogu se popamtim sve, da. Dobro ekipice smo igrali, igrali smo tad Jadransku ligu i dobro smo igrali, na jednom dobro nivo. I kao, gde ćeš tamo, šta ćeš tamo, i rekao, idem tamo i bilo mi super. Pa nisi imao nikakve neprijatnosti. Makaki neprijatnosti, kako s BG tablama sam išao i to su mi rekao, ne možeš svojim kolima, nemoj svojim kolima, rekao, ajde, idem svojim kolima. Nikad ono, izgreban auto, nikad probušena guma, nikad ništa. Ja razumem da ćeš ti i tamo naći što ko što će i u Srbiji da se nađe budala i debil koji će da uradi neko sranje, razumeš, ali bitno je da toga ima sve manje i manje, jer skoro nema. I jednostavno da nekim svojim ponašanjem i stavovima ne izazivaš ljude, niti oni da ne izazivaju ovdje, to je to, normalno funkcioniš. Tako bi trebalo da funkcioniš. Da, kako bi trebalo. Mislim, kako može posle svega što je bilo, koliko može da funkcioniš. Naravno, uvek je, mislim, opet, treba imati razumevanja i neki su izgubili, neki svoje najmilije. Nikad mi to ne možemo, onda, nikad to mi nećemo osjetiti, možda nama, to jest meni, lako sad ja da tu pričam, razumiješ da može bude ovako, a neki koji su prošli mnogo ozbiljniji u priču nego što sam ja prošao, i dalje će da budu, razumeš, debelo protiv toga. Ili će teže da prelaze preko nekih stvari. Jasno. Nadam se da ćemo i to nekako uspeti da savladamo. Znaš, koja mi je utakmica prva bila sa Zagrebom? Zvezda, Pionir. Ja. Imali akciju? 3. Ja šta ću, brate, ono, zovem trojku ovako. I ja zovem trojku ovako i mi tad prvo kolo nije bilo mnogo ljudi u Pioniru i čuješ nekog stribena, Nešoviću, digni 3 prsta, mam ti jebem. I ja ono, meni to smeža, digni 3 prsta, rekao, druže, ne mogu, vete, mora se vratim tamo. Tako da dobro. Ali znaš šta je meni zanimljivo? Što su oni Krunu Simona večito prozivali kad dođe u Pionir, ali... Da niko ne zna zašto. Da li mi je ležalo to ime i presime? Pa ne, znaš da je bilo Simone. Ono je toliko lagan lik da ja ne znam kako njega ono neko može da isprovocira ili da ga ubaci u crvenu. Ne znam, toliko je lagan lik. Međutim, on je... A što sam ja kao klinac jeo ovaj junk food i ono je to, ali taj što se hranio nezdravo. Ja ne znam kako je on, brate, što se tiče hrane, dokaz ono da ne moraš da jedeš zdravo da bi došao da igraš Euroligu. Tako da, ono... Evo, dobro, on je priznao da je tek u 27. da je ukapirao da je prelomio, da može da lepo zarađuje i da živi, da treba se posvetiti. Samo malo da iskoriguješ taj deo i ti si na konju. Ali pazi, u 27. Ma ono ga čitav, zdrav, igra i sad. Dobre. Gde sad, bre, on je promenio, sad je... Nije više u Efesu, sad je prešao. Vanja, ajmo, asistencija. Sad će kaže Google. Ali ne znam, da, negde igra i dalje, da, znam da je ovaj... Da, čoveče, kako ne mogu se setiti.
Ne može mi padne na pamet. Nije Armani. Ma nije Armani, Armani je bio prije. Gledao sam ga sa CD-Vita. U CD-Vitu? CD-Vitu se vratio. Da, bro. Gledao sam ga. Ovaj vikend prošli. Bro. Ha, dobro, on je tu, moje godište negde, da. Možda malo mlađi od mene. Da. Krunu. Pa, koje godište, šta kaže on? Šta kaže Google? 84. Nije, mislim da je mlađi on od mene, možda godinu, dve. 85. Moje godište, bat, to je to. On igra, on još gilja, brat. Allah mar. Tu je kući, lagano. Pa dobro, da, nije mu daleko od kuće. Najteži moment je u karijeri. Pored svih ovih turbulencija koje si doživeo. Pa generalno, ajde da ih klasifikujem kao povrede, povredice, odsustva i vraćanja sa terena. To su mi, ja kažeš, najteži momenti. Mislim da su za svakog sportistu. Sreća moja što nisam imao nikada neku ozbiljniju povredu, u smislu nekog kidanja, da li te tive, da li meniskuse, to. Nikad nisam imao te neke poduhvate. Tako da se ovo bilo sitno, ali opet svaka povreda je ono za nas šok i opet taj uložen rad, trud da bi se vratio opet u tu kondiciju, pa u ekipu, eto, kao to su, ono, najteže da ne idem sad naš u neke druge krajnosti. Kad sam morao, najteže mi možda mi bio, ne možda, aj, sigurno mi bio najteže kad sam dobio sam ćerkicu i posle 3 meseca sam morao da idem za Makedoniju da igram. A oni nisu mogli da idu sa mnom. I on, taj period je potrebao par meseci, razmišli, taj je to period, to odricanje mi bilo možda najteže. Ono, da jednostavno ideš, ne želiš da ideš, a situacija je bila takva da nismo mogli da budemo zajedno u tom trenutku i to mi je, ne možda, to mi je sigurno najteže palo. Ali opet, ono, sve se vratilo brzo na svoje mesto, tako da je sve top. Apsolutno te razumem zbog toga. Kako se zove, u tim svim teškim momentima koje si prolazio si, bio si u njima, dešavali su ti se, jesi razmišljao nekada da odustaneš, da digneš ruke od svega? Pa ne. Nije, možda sam tako vaspitavan i takav drill sam doživljavao da jednostavno ta opcija povlačenja nije postojala za mene, kao i što sad u nekim stvarima ne postoji van košarke i profesionalnog sporta, tako da nisam. Ko što ti kažem, ono, šta god da se desi, to i svima kažem, ono, nekim mojim bližnjim, znači nema kukanja 7-10 dana, mesec dana, druže, zatvori se 2-3 dana, isparči se, uradi šta treba i onda izađi, brati, i nastavi da rokaš jako, još jače nego što je bilo i sve će ti se vratiti i tako mora da bude. Mislim, to je za mene bio, eto, kažeš, jedini način koji sam ja eto verovao da tako treba i tako sam ga radio. A ono, doživljavao si brdo tih povreda, vraćanja iz povreda, znaš sam kako. Pa povrede, vraćanja iz povreda, nepravde, ajde ti možda ih prihvatiš, znaš. Pa ja sam tu nepravdu malo teže prihvatam, ono. Tako da tu sam malo što se tiče tih nepravdi na terenu i van terena, mislim do duše nikad neku glupost nisam uradio, ali evo sad gledano svoje tačke da gledaš da sam ono loš sa živcima, to valjda ide sa godinama, ne znam kako bi se ponao sad, razumeš, tako da eto. Vidi, treba to znati iskanalisati, da. Iskanalisati, što bi rekli ovi modelni, ishendlovati, to je to. Tako da, opet, pogotovo što je bilo to up and down, gore, dole, pa onda se desi neka glupost, treba imati živce za to. Tvojom voljom, ne tvojom voljom uvek se nešto desi. Tako nekad je, da. Možeš da utičeš na to, da preduhitriš, nekad ne. Da, ali u tim godinama ti nisi toga svestan. Ti... Ma ne, pa mislim, ja bih sad to ide sa godinama. Kao i pihtije. Kao i pihtije. Reci mi, si imao nekog onako igrača protiv koga ti nije odgovaralo da igraš? Da. Ne znam, ja kao klinac, znači, kao klinac u Zvezdi, predispozicije kao afroamerikanac, znači sa 3 driblinga preko celog terena, zakucavam, letim, ali kad mi je dao da čuvam skuni pena, glede, znači, ja ne mogu da ti opišem.
Znači, posebno što je on dečko ide sa telom gde hoće, sa loptom, telo i lopta zajedno. I ne može da mu oduzmeš. I sad, a Zmago kakav je pressing, prepad. Ne mogu, druže, kako ja njega da ispratim? Ne mogu, posebno ako mu priđem. Da ja mu priđem, on me obiđe. Oddaljim se, ne valje što sam se oddaljio, razumeš, dolazi i centrušina roka i onda... To mi je bilo možda najteže. To i Rakočić. Mada sam ja njega maltretirao, Rakoč nije trpeo kako se zove, moju agresivu. Mislim, na šalu na stranu, kako se zove, njega sam isto morao da pritiskam i tu sam ga onako. Mislim da je jednim dobrim razlogom, to će i onda potvrdi, igro dobro u Zvezdi, zato što ima dobre drilove sa mnom na treningu. 100% može ga priupiteš, znači duboko sam uveren u to. Mislim, isterivo je Zmago i njega s treninga kad nije mogo da me trpi, kad sam bio, da kažeš, žalgonski bolji od njega na treningu. Pa je šutirao lopte, pa sam ga dovodio do ludila, razumije. Znači, nije podnosio ovaj... Rakoč? Da. Pa, ne, u nekim trenucima nije. Ne, podnosi se upravo pritisak, ali u nekim trenucima nije. A ja sam, naravno, kopirana, vrate, non stop bio za vratom. Grizi. Mislim, i da sam teo da se povučem, nisam mogao, jer je Zmagoslav bio tu koji me, bukvalno samo što bič nije u ruku, budalo, ja trebam bolje da ga grizem i to je to nego da me jaše. Pa dobro. Igor je profitirao od toga. Posle, Bogu postigo, hvala, vratio se brzo, pa da. Tako je, postigao sve te lepe rezultate, ali vidiš, zahvaljujući tebi i tvojoj agresivnosti. I mojoj agresivnosti, posetio sam mu dosta, tako da, eto. Dobio je koliko ovih Alonso Fordovih trofeja. No, ne znam, Igor je glupo pričati, komentarisati o Igoru i o njegovoj igri i o njegovoj karijeri. Svi znamo ko je, kako je postigao, šta je postigao i svakom učastu. Ali vole i onda se zeza. Poprilično vole da se zeza, vole malo da zakasni na trening, posebno kad je Trifa držao treninge. Opa, vidiš, ovde je priča da je non-stop tačno stizao, da samo je priznao da je jeo kiflu neku... Mi se istežemo, situacija u Zvezdi nije bajna i sjajna, kasneno 2-3 meseca s platom, Neše Ilića ponedljak utorak nema, dođe u sredu, Nešo kad će plata, u petak, čekamo petak, nema Neša u petak, u subote utakmicu i tako, Šona legenda, svi znamo kako je on to radio, vešto verovatno i sad radi, svaka mu čast, i ništa, mi se istežemo, već svi na onom pomoćnom terenu u Pioniru, istežemo se i čekamo, ulazi Rakaca, jogurt i kiflo. I ulazi onako nonšalantno, više on je već i tad bio stariji od mene i došlo mu je do kraja. I Trifa kao, gde si ti, što kasniš, ne kasnim, došao sam, tu sam. I kaže, dobro, kao kažnici 50%, kaže njemu Rakac, pa 50% od ništa je ništa, kaže. Nismo pričali, nismo primali platu i tako ode, niste gde se. Pa onda dođe sa idejom, aj koliko mi date para da razbijem ovaj jogurt na sred terena. I svi po 10, 15, 20 evra nagomila, razumeš, i evra i nagomila, 150, 200 evra. A to bilo pred trening, pred sam trening. I 200, pa na sred terena, brzo ode početku, obriše to, mi damo 200 evra. I tako je uzimo, da, radili gluposti, Jereti nije povlačio u avionu za vrata, pa... Zvao stjuardes, ma svakih priča to bilo, malo ludilo. Jereti nisto bio jedan od luđih onja. Jeru čekamo, Jera je Dolazi. Rekao je prvom prilikom kad dođem za Beograd. To je ozbiljna glava bila. Nisam ga video godinama, ali... Pa vidiš sad i on funkcioner, brate, i oni sad ušao u funkcioneri. A je, toliko vole košarku. Tako je, da, tu su. Vidi, čuo sam stvarno mnogo anegdota vezano za Jero. Ne, ja ti kažem, znači, bukvalno da uzmeš da pozoveš tu neku 2-3 igrača koji su igrali zajedno, to znači, to će ti se otvoriti samo po sebi teme, znači, to će da ode na 6-7 sati epizoda, ne možeš da staneš. Uvijek ti treba taj neko koji će da te podsjeti i onda se ti nadovežeš, pa sjeti se ovoga, pa sjeti se onoga, ma to ide u nedogled. Znači, Igor, a ovde se predstavio kao jedan fin, kulturan dečkić. On je sve radio pogleda. Sad mora tako, s obzirom da je funkcioner, sad mora tako. Ne, pričam za Igora, za Igora. Pa za Igora, za Igora. Pa koji on funkcioner sad? Pa u Savezu bio nešto. Pa to je bio pre 6 godina. Ma zajebaš. A eto ti koliko pratim košarku. Da, nije. Bar ja, da nemoj da se nešto, da smo pogrešili, ja mislim da nije. Seci. I googlej, upali Google. Iz tvog iskustva daj nam jedan savjet za mlade igrače.
Pa ne znam, neko ko bi ti rekao da svi se lože da što pre zarade, da što pre odu, da mislimo. Mislili smo da znaju sve, da su najpametniji, a upravo je što suprotnost od toga. Nisu svi Jokići, ne mogu svi da dožive sudbinu kao što je doživao Jokić. Znamo da on je možda bio neki profesionalac, da ga je pogledao Bog, da ga je našao Miško, da je napravio od njega što je, da su napravili od njega što su napravili, da je to jednostavno ono holivudska priča. I treba napraviti film o tome, ali klinci treba da prestanu da se lože, da će preće postati neko i nešto od rada, zalaganja, odricanja. Mislim, ne kažem da to nije ni Jokić radio daleko od toga, ali neće imati priču kao što je Jokić imao, nego da mora da se jebi ga. Radi debelo. Znači da ne jure pare, da šta znam, da budu pažljivi sa odlukama u životu, da ne napuštaju toliko brzo Srbiju, da ne jure ono, za parama, za hlebom, da steknu neku afirmaciju kod nas i onda će posle samo po sebi da se otvori i da se vidi put kojim bi trebali da idu. No, zanimljivo, ne bi ništa dodao više na to, samo bi skrenuo ti pažnju kad si već u tim dron fazonima, kamerama, što bi rekao kako biš Glogovac, kad doguraš do urednika, do reditelja da konkurišeš, snimiš film o Nikoli. O Nikoli? Pa već ima neki dokumentaraca, tako da. Pa nešto, vidi, ti si sad u tom začeću tvom te industrije. Taman kad on bude batalio, neka ga pogledne, igraš godina i godina, i kad bude batalija, pa ćemo da napravimo. Pa to. Neki malo drugačiji dokumentarac. Malo druga strana priče. Van standard. Da, druga strana priče. To bi bilo zanimljivo, viš, nabacio sam tu temu, možda razmišljaš o tome. Zapišem to. Zapiši. 2035. Plan i program. Vratit ćemo se na Zlatibor. Gore je, kažem, ove nedelje, tako je, NLB ABA Liga 2 se održava. Krenulo je u ponedeljak do petka. Kako ti gledaš na to, s obzirom da je, ovako, to je turnirski, liga koja se igra turnirski i, ajde kažemo, u pet dana oni ga odigraju po dva kola, vraćaju se, pa onda opet u nekom periodu. Ne znam, neko ko meni bi sa igračke strane više odgovaralo da manje putujem i da kažeš taj turnirski sistem, dođemo, odigramo 2-4 utakmice koliko treba i to je to, i tih balona koliko ima. Mislim da to s moje strane pun pogledak što za igrače, tako i za klub i za ligu, i manji troškovi i jednostavno lakše, lepše, nemam pojma. Što bi se rekao, svi su na jednom mestu, tu su sve ekipe, ovo možda ispratiš u tih 5 dana, sve ko se bavi skautinom, da ih skautira, tako je. Ma za sve, pun pogodak za sve. Što kažeš, i troškovi se smanjuju i igrači će manje da kukaju od putovanja, tako da mislim da je to sasvim jedna win-win situacija. Korektan format ove lige. Tako da bit ćemo tu, pratit ćemo, ispratit ćemo Bože zdravlje do kraja, do petka. Da, sad ima drugu stranu pripreme ekipa za utakmicu i za sve, ali opet mislim da imaš toliko vremena da se pripremiš za dve, pa da, ali tri utakmice. Pa ti igraš dva kola, igraš dve utakmice. Možeš da pripremiš. Tako je, da. Pripremaš se određeni period, dođeš, odigraš dve utakmice, pakuješ se, ideš kući, čekaš sledeći prozor. Hvala, lepo, doviđenje. Što bi se reklo, čekaš sledeći prozor i opet to je isto. Pa da. Molim te da čujemo nešto i o tvojim tetovažama. Pa ništa. Kako je to krenulo? Kako si ti to odlučio se na prvu? Koliko imaš tetovaža? Meni je Ćale bio vojno lice, on je bio izričit protiv tetovaža i protiv bušenja ušiju, minđuša i to. Majka mi je isto poprilično protiv toga, njoj Vera to ne dozvoljava kao i svima nama, i ne znam, mene je uhvatilo jednostavno to ludilo. Mislim da sam igrao posle Španije ili tako nešto, ja sam odlučio da se tetoviram, bacio tetovažu na leđima, međutim to sam vešto skrivao od matorog, pa je rekao ajde, kad bude došlo vreme provalit će, reći ću mu, nemam pojma. I ja sam
Nešto sam bio do njega, ofis ovo, ono, zezali se, uzu neku malo širu majicu, naravno sakrio to i valjda kako sam izlazio, meni se to malo otkrilo, on ček da vidim šta je to, rekao ništa bre, šta ti je bre, sve okej, idem, stani bre da vidim šta je to. I on ništa, on stane, pogleda ovako, kao, pa kada si te to vjero? Pa je rekao, ćale bre, ima 6-7 mjeseci, davno, godinu dana, kako sveže bre, nema mjesec dana. Ma ja rekao, to tako izgleda bre. I on ovako čuti, ja sam očekivao da ćemo da imamo onaj ozbiljan ovaj konflikt što se tiče toga. I on je samo rekao, ma ja sam izgubio pojam o svemu. I to je to. I onda sam ja nastavio i ruke, i napred, i bok, i sve. Tako da, ne znam, nekako volim, ne znam šta da ti opišem, svaka tetovaža ima neki svoj period života kroz koji sam prošao, teo sam da ga imam tako eto sa sobom konstantno, sviđaju mi se, to je isto vrsta umetnosti, sve što je nekako usko ili ne vezano za tu umetnost, meni se sviđa i ovo mi se sviđa, tako da tako je to krenulo. Pa znaš tačan broj? Pa ne znam, ja ih se gledam tu kao celinu, ruka mi je do pola sastavljena iz nekih 10-15 tetovaža, sa strane ovaj prednji deo rebara, grudi, stomaka, isto, leđa, cela, to je sve gledam kao celine, kao tri, eto. Tri tetovaža. Pa kao tri, a svaka se sastoji iz jedno 10-15. Naravno, ne planiraš da staješ, to će ide sve. Pa primirio sam se nekih 6 mjeseci, pa ćemo sada vidimo opet. Sad je idealno vreme za to. Čekaj da je, to sam te, to treba da, ako sam ja dobro ukapirao, ne bi trebalo da je mnogo toplo, da su velike vrućine. Ja sam sve radio leti, skoro sve sam radio leti. Ma bitno je samo kako je tretiraš, kako je mažeš, kako štitiš od sunca i to je to. Da ne treniraš prvo 2-3 dana zbog znojenja i to je to. I imaš to... imaš ceo kako se zove, upustvo, kako treba. Ma jo, pa imaš ono prvi put je frka, trka i posle već četvrte, pete si lagan. Onda samo štancuješ, mažeš i... Čak i ta prva kada je krenula da bocka, taj bol i to. Ne znam, neki kažu da im se sviđa taj osjećaj, meni je okej, nikad nisam imao taj neki bol da sam odustao od tetoviranja. Tamo gde ljude najviše boli, mene nije bolelo, kao što su ruke, kao što su rebra, tako da sam ono... ne znam, okej mi je ono, bolucka, ali ništa specijalno. Leđe su mi bila problem, leđe sam prepravljao 2-3 puta, tu sam napravio ozbiljno sranje, ali sam nešto izvukao, dobro je. I onda tu, to sam u Podgorici radio kad sam polomio nogu, kad mi je Džavaj na utakmici polomio fibulu, kralj, spiralno pucanje fibule sam imao. I u gipsu bio mjesec i po dana. I ono šta ću da radim, bate u gipsu, rekao, ajde da ispravim, bate o čudo što sam napravio pozadnje. Znači, ono neki period u životu, loš, katastrofa, onda sam ja prepravio mnogo lepo tetovažu na leđima i onda sam je tako prepravio da bukvalno nisam teo više da je gledam. Ja. Katastrofa. I onda tamo mi je došlo to i rekao, ajde, roka, i onda mi je taj umetnik u Podgorici, bukvalno lik je slikar, 16-17 boja, mi je punio sliku i izvlači ono što može da se izvuče iz katastrofe. Čekaj, tu majstori se umetnici zove, ja? Pa da, većinom da. Svaka ti čas. Znači i ti si neka umetnička duša. Ma, prodajem priču da jesam. A koliko ti je muzika bitna u životu? Pa poprilično. Za sve ono što radim, muzika me ispunjava, nekad kad sam u ono lošem raspoloženju ili mi se nešto ne radi, ono žargonski rečeno te diže, sve zavisi od raspoloženja, šta voliš da slušaš u kom trenutku. Ja sam eto neki ljubitelj elektronske muzike, konkretno tehna, i eto, to volim da slušam, od malih nogu sam volio da slušam, nekome je to nabijanje, nekome je to duc, ali eto, meni nije. Ti uživaš? Pa eto, isto ko što mogu da uživam u Pavlu Aksentijeviću i Divni Ljubojević, ko što isto uživam, u zavisnosti od raspoloženja i kako mi šta prija, tako uživam i ome. Znači, to ono, diametralno velika razlika, ali tako je. A, reci mi sada, koja je muzika bila na freestyleru kad si skočio u vodu? Ko nisam ja skakao, to su me gurnuli i gurali su me svako veče, su me gurali. Svake nedelje su me gurali.
Jo, to je neki period mog života kad sam bio lud i brz, Bože me oprosti, ono, dođeš 10 meseci i si u Evropi napolju, igraš, giljaš i ono, jedva čekaš da dođeš kući i celo to neko moje društvo, poprilično smo zaređili ono, meseci po dana izlazili konstantno, mislim, i sve uz izlaske što ide, ajde, mladost, ludost, ne znam kako da pripišem tome. I radost. Mladost, ludost, ladost i radost i gadost na kraju. I ne znam, neke meni ideje su došle da će mene to osvežiti u tom trenutku večeri. Ja ti prijel? Pa jeste, naravno da mi je prijelo, ali nisam svestan toga. Mislim, oni kažu da imaju dole sa ili ima svašta, mogu se na tu da ne jebem, a nije ništa bilo, razumeš. I onda sam ja, a i što sam ja skakao, nego što je pola splava skakalo, razumeš. I onda su, ne znam, posle nekog vremena, ono, fuzon, kao nemojte skačete, molim vas, pošto smo mi poprilično bili, ono, kažeš, povuki dobri gosti, ako nemojte, krenut će svi da skače, mi skočimo i tu smo, razumeš, imamo rezervnu opremu, besučemo se i roki. Ma, beš. Bilo prošlo, ne ponovilo se. Ali je prijelo. Prijelo, a dobro, rado se, svi se mi rado sećamo tih mladih dana iz te... Da, da naglasimo da to bio onaj period odmora. Znači, kad si mogu sebi da priuštiš i da izađeš i da popiješ i da se družiš do kasno uveče, razumeš, to je trajalo pola meseca, mesec dana i posle... Ona, vraćaš se u profesionalizam. Vraćaš se u vojnički režim. Pa da, mislim, ja sam znao da se izolujem ono po... 3 nedelje, mesec dana van Beograda da idem i da radim predpripremni period samo sa trenerom i to je to. Imam, u Osečini to bilo, imao sam stadion, imao sam teretanu, imao sam ishranu, imao sam teren, sve sam imao. I sam odem, izolujem se i to je to. Kad radim to, onda sam 100% u tome. Kad se opuštam, onda se opuštam. Znači sad smo u fotografiji, 100% fotografija. A tu mogu da priuštim i da se opustim. I jedno i drugo isto vreme. Tako da se zavisi od... Znači dogovorili smo se ovako, dogovorili smo se za zimovanje, dogovorili smo se za, šta smo išli, za planinu, za učenje, skijanje. Koliko puta sam te zvao, sam teo da uzem nešto na divči barama i nikako da to sprovedem u delo. Pa nikako. Dok je još da kažeš... Dok su pristupačne cene. Da. Pošto to ide sad uzlazno putanje. Skače, da, prilično. Tako da vidjet ćemo, možda nešto ti nađemo. Ako imaš neki kvadrat tu blizu tebe, neki jar, u stvari ne kvadrat, ba, dobro bi mi došlo. Ima, da, dogovorit ćemo se. Neki planovi za dalje? Planovi? Posao, porodica, to su mi planovi. Da se što više edukujem i da rastem u ome što sam izabrao da radim, jer vodio sam se onim radi ono što te radi. I bio sam, ok, ajde, ne moraš da juriš nešto od čega ćeš odmah zarađivati, uzmi nešto što voliš, što te privlači, što ti dinamično, ono što će tebe da ispuni. Zaljubio sam se to, krenuo sam odmah tada da radim, igrom slučaja, zahvaljujući i kumovima i drugarima, ja sam se prešao to da odmah privređujem od toga. Što možda i nije, kako se zove, dobar redosled, ali ja sam krenuo da privređujem od tom i samo sam rasto, možda imam, jeste da sam ja talentovan, ali za koliko god za svaki posao treba i da imaš onaj jedan deo gde ćeš da zagreš stolicu, da radiš, da se edukuješ to. E sad me samo taj deo još čeka da bi, eto, prešao na neki malo viši nivo. Pa dobro, dok vidiš, to sve zavisi od tebe koliko ćeš želiti da se edukuješ, koliko ćeš... Samo od tebe, sad ti je sve manje više dostupno na platformama, na YouTube-u, na kursevima, sve to može, samo znači u zavisnosti koliko ti želiš da ideš daleko i šta želiš, sve do tebe. Čekaj, daj bre, kad smo već tu, da kažemo, čime se sve bavite kao firma, šta snimate, šta radite? Ne, Badem Media se generalno bavi vođenjem društvenih mreža i sve što ide uz to. Pravljenje sajta, fotografisanje, znači to je firma koja zapošljava više ljudi i svako zna svoj posao. Znači, kreativni direktor, fotograf, videograf, vođenje profila, ono. Znači, tu ste za društvene mreže, kome treba? Badem Media. Badem Media, dragi gledalci, imate Badem Media ako želite da se unapredite na ovim društvenim mrežama. Kontaktirajte, kažem opet, imate i njegov lični profil na Instagramu, nećete zažaliti ako ga zapratite.
savršen, hvala, dobar kontent, tečko pravi. Rasterećujući. Tako je, da, opuštanje. I to lepo uklapaš i uz ovu muzikicu, tako da je ono stvarno... Pa bitna gledaš... je muzika, tu malo da preneseš taj neki... neko tvoje viđenje, neki tvoj trenutni doživljaj koji imaš uz tu muziku i ona je mnogo bitna da ti prenese sam video. Znači, poprilično bitno. Možeš, znači, već, da. Ono, apropo tog pitanja, koliko mi je bitna muzika. Tako je, možeš da savladaš jedno i drugo da bi uklopio jednu celinu, napravio iz tih svih da bi segmenata. To dočaro onako kako treba. Tako je, bravo. Za mene radiš super stvari. Hvala ti. Divim se kako to sve uspevaš. Hvala ti, druže. Dragi gledalci, bio to Aleksej Laki Nešović. Hvala vam na gledanju i gledamo se sledeće srede. Prijetno.